Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu podcasta Jao Mile. Moj današnji gost je čovjek koji se susretao sa mnom u mojoj karijeri, bio deo moje karijere u dva navrata pre Amerike i posle Amerike. Čovjek koji je od igrača imao put do funkcionera kluba. Njegovo ime je Davor Istović. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje te našao. I hvala na pozivu, baš si me obradovao kad si me pozvao. E, hvala ti što si došao, što si odvojio vreme za mene i ovaj format priče. Drago mi je da si tu i drago mi je da ćemo provesti ovih sat i po, verovatno možda manje više, da ispričamo neke zanimljive priče koje smo prošli i zajedno. Da. Vidi, što si rekao, znam te pre Amerike i posle Amerike. Bio si nešto bolji pre Amerike, ali dobar si sad, dobar si sad. Amerikanci su me pokvarili. Da, pokvarili te, da. Osetio sam taj nivo života i vratio sam se pokvaren. Nije, nego si, pre nego što si otišao za Ameriku, to je onako baš bila jedna dobra priča, dobra ekipa i ja sam u stvari isto krenuo tad u tu neku priču sa FMP-om i otprilike nekako smo možda zajedno gurali. A ono već drugi put kad si došao, već smo bili ono Kajlo obojca i bilo malo drugačije. Dobro, posle si bio funkcioner više, yes, nije bilo, yes. Nismo imali tu relaciju, te odnose, bilo je gospodin direktor, vi ste igrači i... Sa mnom to nikad nije bilo, nisam ja taj bio. To neki drugi možda posle mene, ali ja nisam. Šalim se, u svakom slučaju, prošli smo jedan period zajedno i mogu ti reći, dobar period smo, bio nam je uspešan taj zajednički. Boga mi, dobro, drugi deo tu je malo... To je isto okej, to je bio stari neki početak neke druge priče, ali taj naš zajednički start u FMP-u od 2002. Ja sam od 2002. bio u FMP-u. Tako sam i ja došao, da. To je tu stvari, zajedno smo startovali u FMP-u je meni stvarno, pogotovo što sam kao klinac se pojavio tad u klubu, te godine FMP i počeo da igra ULEB kup i ja sam bukvalno sa 26 godina krenuo da vodim komunikaciju sa, ne znam, ULEB kupom. Tad još nije bila ABA liga, krenuli smo naredne godine. Krenuo sam da putujem sa ekipom, tu je bilo dosta igrača koji su bili recimo negde mojih godina. Ne znam, bio je Goran Nikolić, bio je Reggie Freeman, Aškrbić je bio nešto mlađi i tako, sad ih ne nabrajam dalje, ali onako jedna super ekipa i bili smo onako prilično dobri i uspješni te godine u sva tri takmičenja koje smo igrali i baš je onako bilo zadovoljstvo, ali to je stvari samo bio početak, jer svaka naredna nekih narednih 6-7 godina je bila možda podjednako ili čak i uspešnija nego ta. Da, bukvalno svaka godina iza je bila bolja od prethodne. Jest. Ali ta ekipa 2002. to je... Sad kad si ih sve nabrojak, samo kad se vratim i setim se nekih anegdota vezana za njih, teram i osmeh na lice. Bilo je to super i putovanje. Meni recimo, ja kad sam počeo da radim, meni nije imao ko da uvede u posao. Znači ja sam došao bukvalno, dobar dan, krenuo sam da radim. I za možda 20 dana je kretao je ULEB kup, ja mislim da je FMP dobio wild card na početku. I ja sam dobio formulare da popunjavam koji nikad u životu nisam video, nemam s kim ni da popunjavam. I onda krenuo jedan po jedan, tad nije bilo mailova, nije bilo skeniranja, nego sve šalješ faksom, pa za jednog igrača da ga registruješ treba napraviš nekih 10 dokumenata, pa da ti ne pričam neke vize koje moraš za svako, tad nije bio Schengen, nego je bilo mamuka živa. I glavno to moje prvo putovanje kad je bilo, išli smo u Rosetto, ne znam sećaš, Italija, u Rosetto kad smo se pojavili, pomoći trener Rosetta je bio Gavrilović, što je bio... Čekaj, pomozi samo, Rosetto, je li to na moru? Na moru, to je prvo. Ali ja, moj put prvi, ja dolazim na aerodrom i sad vi igrači i stručni štab stajete svi na onaj pult, a ja stajem na kraj. Ja nemam pojma. I meni Mića fizio kaže, ti treba da ideš da ih čekiraš. Kaže, te nemam pojma, onda ja idem napred i tako dalje. Na prvu utakmicu sam došao, nisam donao spisak igrača, popunjavao rukom tamo. Znaš, niko mi nije rekao što ja treba da radim, ali neke stvari si u hodu radio, stvarno imao sam super saradnike i u stručnom štabu i recimo doktor je bio Gaga Radovanović koji je ono legenda ovde i Mića koji je dalje u Zvezdi, tako da sam i oni mnogo pomogli u startu, ali
bilo je tih nekih poteškoća, ali normalno kad si mlađi to mnogo lakše prolazi. E, sveći se kad si već spomenuo to čekiranje, mrzeo sam, pošto sam bio najmlađi u tom momentu, onda se ja morao s tobom da ostavim da ubacim sve torbe. sve. Najmlađi od dvojica ostavim i sve torbe čekamo tamo dok ne iščekiraš i sve i mi jednu po jednu torbu. Op, ali mogu ti reći da smo bili odlični te godine. Ja sećam, bili smo u grupi sa Valencijom, a Valencija bila prilično jaka, ono, Dejan Tomašević, Rigodo, Abio, onako, mislim, Oberto je bio i tako, ozbiljna ekipa. Oberto je bio, onaj, kako zove, isto Argentinac, malo duža kosa, kako se nije, Herman, je, tako nešto, da. Ozbiljna su ekipa bila i mi smo ih čak pobedili u Železniku, imali smo 9-1 nakon prvog dela i mi i oni, i mi smo kao drugoplasirani prošli u drugi krug. Znači, stvarno je bilo prvi deo sezone, recimo u ABA ligi, pobedili smo sve. Pobedili smo i Zvezdu i Partizan u Pioniru i toga sećam. Sećam se sve fenomenalno. Sad ja malo sam ono manjak za te neke stvari, ne znam koliko si ti toga sećaš. Poslednja utakmica u domaćem prvenstvu, tad nije bilo ABA lige, igramo sa Vojvodinom. Vojvodinu vodi Muta Nikolić, a za Vojvodinu igra Deo Radonjić. Mislim da se sećam scene posle te utakmice Deo sa Radonjić, Mutom. Deo Radonjić igra, ja sećam, oni su nama igrali zonu neku 3-2 celu utakmicu i pobedili smo se u Železniku. I Muta je došao gore za Muta šanku. Muta je imao svoj performans i posle utakmice na terenu. Imao je gore na šanku, isto prišao je i kaže dajte mi još dva igrača, napadam titulu, međutim nije bilo ništa od te titule, ali sezona je bila sjajna. Posle smo i kup uzeli u Nišu, to je bilo ono super. Nisam bio učesnik te kup ekipe, ali celu sezonu sam bio uz ekipu, ali na kup nisam. Da. Bio sam preko broja. Tako je, da. Ali je bilo super. Bilo je, onda smo recimo u ULEB kupu smo dogurali do četvrt finala, tu smo izgubili od Juventuda. Recimo, tad sam prvi put video Rudija Fernandeza. Sećam se da je bilo puno skauta, ja nisam znao zbog koga su došli. Oni kažu, imam jednog sjajnog klinca u Juventudu, Rudi Fernandez, imao je tad nekih 17-18 godina. Tabak je igrao je neki Digbe i tako dalje. I ono čega se sećam, da je utakmica u Badaloni bila prepuna hala. I da su nas onako prilično zgazili tu utakmicu, tako da smo ispali u četvrt finalu. Ali smo im posle vratili, posle, ja mislim, par godina. Čekaj, kad sad spomeneš Juventud, je li to kad je pokojni Mika Šarka zaboravio patike pa u cipelama vodio trening? Jeste. Ja se sećam nekih drugih stvari koje teško možda izbaciš. Ko ne zna, to je bio kondicioni trener tada Železnika, inače lični trener Dragutina Topića, i mi smo krenuli na put, čovjek nije uspakovao patike i došli smo u Španiju, on se presukao, trenerka, sve, pojavlja se na terenu trenerka, ona klupska, i cipele dole, šimike crne. Znaš šta, Mika je sjajan. Mislim, prvo što je bio vrhunski stručnjak, ali i ovako kao čovek, stvarno par anegdota s njim. Jednom smo išli na neki dnevni odmor, to je ono kad ovi ljudi koji ne znaju, kad ne ideš da spavaš, nego odeš pred utakmicu u hotel, malo da odmoriš i pravo na utakmicu, i posle utakmice se vraćaš. Mislim, smo išli za Čačak ili tako negde, i nas dvojica smo bili zajedno u sobi. Sećam se, Mika ulazi u odelu u sobu, onako sve odelo, kravata, i ovako leže ovako na stomak, kaže mi šta radiš, on kaže da se ne izgužujem, i legne, i ovako glavu na stranu, ja kažem Miko svaka čast. Ne, on je stvarno bio car. To rado, često pričam kad god se neko umori, sećam se njegove onih kondicionih trenera, treninga ujutru sa onim pulsometrima, i čad, to je ono, trčiš, rikneš i u nekom momentu počnemo da se žalimo. Mi ko umiremo, ne možemo više. De boli? U nogama i treba nastaviti. I onda sledeće kao, ti se žališ, de boli? U grudima. U grudima i treba samo nastaviti. I onda kao, čekaj, nećemo više, ni se žalimo, šta god kažemo, tako treba. Te godine je trener bio pokojni Aca Petrović, isto jedan sjajan čovek, i pravi onako sportista, i baš dosta njih smo ispratili, ti koji su bili u FMP-u sa nama, i znam da je u jednom trenutku pre kupa
je došao do promjena i došao Vlada Đurović za trenera. Tako, i da je Vlada skroz promenio način treninga. Sećaš se, kod AC je bio karantin uvek, bili su, ne znam, ti treninzi pred utakmicu. Vlada je to sve izbacio, pobacio na njegove treninge sa dve, tri lopte i tako, znači, baš je malo ako razdrmo ekipu. Sećam se na kupu da smo u finalu dobili Hemofarm 20 nešto razlike. Bukvalno, ovaj, i dobro smo gurali. Dobro smo gurali ovaj, do kraja. To smo izgubili četvrt finale ULEB kupa i na kraju smo finale s Partizanom. S Partizanom, jest. Sa... Meni je ostalo u sećanju, ja mislim da je prva naša sa Partizanom u Pioniru. Jest. Pun Pionir. Jest. Ja mislim koliko je moglo da stane, pa je bilo još da. Toliko. Ovaj, i Vesa Petrović tad se vraća prvi put. A, sa majicom. Tako jest. Je, sa majicom i ono i cveće i sve i neka bombonjera. Scena. Da, da, bilo je to, uručili smo da, prikladne poklone, što jest. Bi se reklo. I sećam se scene, da li je to bio time out ili je bilo polovreme i pokojni Jaca na Vesu. To je bilo, to si ovde noćni izljubili, hajde igra me, probudi se. A ja sad ću još jedne bolje priče, isto je te sezone bila pred derbi, recimo u regularnom delu. Ne znam, ljudi, pretpostavljam, koji prate košarka znaju Macana. Znači, Macan je naš brat iz Železnika koji je ovaj... pomaže tamo i ovaj i fizioterapeutima i ekonome svima pomaže i ali su ovaj onako dobar je sa svima bio. I sećam se pred utakmicu bila neka zezancija sa njim, Sloba Popović, Sale Bratić i ne znam Mikica Marković, ta ekipa. Pa je krenuo da ih juri sa nekim štapom i naleti na Vesu u hodniku slučajno i štapom dole u palac i polomi mu ovaj nokat. Ja, Aca pokojni poludeo. Ste vi normalni, šta vi radite ono? Koji ste vi profesionalci ono? Ali ne, bilo je to stvarno, to je bilo toliko anegdota i kad smo već kod Vese Petrovića, ovaj kod Ace Petrovića, to je stvarno s njim je mnogo dobar čovek i, yes. I bilo je scena da je bio za plakanje da, sa njim. Da, da je bio pre emotivan, toliko je to sve onako shvatao lično da, i da. Baš je onako davao sebe uvek ono 100%, znači nije bilo šansi da on to nešto otalja i trening i mislim da mu je to ono prilike na kraju i odmoglo dosta jer mislim da se, narušilo zdravlje. Jeste, da se potrošio ovaj, previše i to je to. Teški, mislim, kad nekog poznaješ, ovaj, malo duže i, ovaj, mislim, kad čak i nekog kad ne poznaješ, pa ti bude ovaj, teško kad ode s ovog sveta, ali čovjeka s kim si radio i imao prilike da sarađuješ dugi niz godina, ona bako, težak moment. Da. Ali sada se vratimo na početak, kako ste uopšte, ovaj, zavoleo košarku, ti si isto bio igrač, tako? Jesam, ovaj, nije ona tužna priča, povredio sam se pa nisam ovaj mogao. Nije taksi priča. Vidi, bilo je malo, ali nije toliko, ovaj. Pa normalno u početku je to bilo nešto onako u kraju, ovaj rekreativno, ali sam negde recimo u 8. razredu otišao tada na trening Taša. To je kasnije Beo Vuk, ali ja za sebe kažem da sam igrač Taša i je to Beo Vuk i to bila neka druga priča kasnije. I došao sam kod poznatog trenera i ovaj sportskog radnika Miša Vakića. Ovaj to je onako bilo poznatog sportskog radnika. Ovaj Miša onako je jedan vrlo specifičan čovjek i ne znam koga koliko poznaje. Ja i dan danas ovaj imam odnos sa njim onako jedan prijateljski i tako dalje. Ja sam imao nesreću baš u prvom srednje, ostao sam bez oca rano i to je recimo neka 92. onaj najgore vreme i u to vreme nekako on me baš prihvatio i nije mi dao da onako vrdem levo desno i stvarno ta naša ekipa je bila neverovatna. Mi se i dan danas družimo. Ja sam bio recimo skoro 4 godine cimer sa Dejanom Milovićem. Pa recimo ovaj kondicioni trener Duško Marković koji je bio u stručnom štabu, on je bio s nama i igrao i tako. Ima još par momaka koji su, neki su u sportu, neki nisu, ali onako držimo neku relaciju ovaj, sa njima. Ali jednostavno, ja živio sam tada i sad živim na Ceraku. Meni nikad nije bilo teško da ja sa Ceraka sedem na autobus, svako veče idem na Karaburmu. Znači svako večer i uveče dolazim kući u 12, pola 1 kad stignem, da li ima autobusa, nema autobusa,
ali jednostavno mislim da to je nešto što sad i nedostaje, jer deca prepoznaju kad je trener posvećen, da li trener to odrađuje ili ne odrađuje. Miša nikad to nije odrađivao. Znači, mi smo stvarno bili onako jedna dobra grupa momaka i onako, nije to možda bilo najtalentovanije selekcije, ali smo mi recimo bili treći u Jugoslaviji kadeti i treći u Srbiji. Naprimjer, Zvezda, Partizan su se tu menjali na prvom mestu, ali ako vam kažem da su to generacije bile recimo u Partizanu, Raša Nesterović, ne znam, Glintić, Čanak, sad neki igrači koje vi možda ne znate, ili u Zvezdi Peđa Stojaković, pa ne znam, Jestratijević i tako dalje, to su stvarno bile ovako dobre generacije. To kad smo bili prvaci, kad smo bili treći u Jugoslaviji, tad je četvrta bila ekipa Primorja iz Herceg Novog, za koju je igrao Peđa Saović, na primjer. I onda, pošto je tad bila kriza, normalno nisu spavali po hotelima i slično, nego je svaki igrač spavao kod jednog iz Taša. I Peđa je došao spavao kod mene. Tako da ja Peđu znam od neke 93. Peđa je posle toga išao i u Partizan i ne znam, otišao na koleđ, pa je bio u dve NBA ekipe, pa posle toga u Španiji, GM, već godinama je bio nekoliko klubova u Španiji, tako da, eto. Imao sam prilike i s njim da igram, tako da. Jeste, košarka je neverovatna, znači toliko ljudi upoznaš i toliko imaš mogućnost. Mi smo recimo išli neki turnij, sećam se, 92. pred sankcije u Švedsku. U Švedsku u autobus, znači nas wow. 12, to je ono dva dana putovanja. Naprimjer, tad je Partizan bio, mi smo 76. 77. godište, tad je Partizan imao neku fenomenalnu ekipu, 78. 79. Tu je bio Ratko Varda, da. Bio je posle Vlada Vidačić iz Vijeste. I recimo, tad je s nama bio Igor Akočević. On je tad bio nešto na, teo da pređe u Partizan, pa nije uspeo. Čekaj, bio sa vama u Beovuku i... Ne, u Partizanu. U Partizanu. Nije mogao da pređe. Nije mogao da pređe, ali je bio na tom turniru i to je to. A recimo, tad je bila ekipa Slovana koja je došla na turnir i tad je Novica Čičić, koji je bio ta trener te ekipe Partizana, video njega u Slovanu i već ga naredne godine doveo u Partizan. Tako da eto, to su neke stvari. Ali jedna onako dobra anegdota što se tiče Taša, pre jedno 4 godine još sam bio direktor Zvezde, bio sam pozvan da idem na All-Star utakmicu koja je bila u New Orleansu. I bio sam tamo, bio je sa mnom u društvu Žare Čabarkapa, koji u tom trenutku bio direktor ABA lige, i bili smo gosti u tom jednom njihovom skyboxu gde su oni smestili nas Evropljane, bili su tu, ne znam, Janakis i Fasulas i ne znam, tako još neki ljudi, i uglavnom u jednom trenutku ulaze Peđa Stojković, ne znam, i Divac, ne znam koji još bio, i sad Peđa mahne, prilazi normalno sa Žaretom, ono se zna, meni pruža ruku i kaže, ja i ti se znamo, i sad ja rekao, vidi, znamo ja se, ja ne znam, ali... ne, nego vidi, tu smo isto godište, mi smo se čuvali ono kad smo igrali i tako dalje, ja kažem, vidi, ne znam koliko pratiš sad srpsku košarku, ja sam u tom trenutku direktor Zvezde već nekih 6-7 godina, kaže on, vidi, ne pratim uopšte, nemam pojma, kaže, znamo se negde drugde, ja kažem, pa jedino ako se sećaš klubova gde si igrao u mlađim kategorijima, kaže, pa za koga si igrao, ja kažem, za Taš, on kaže, za Taš, pa to su svi oni iste visine, znam kako se ne... I kad me čovjek uvatio pola sata, a šta radi ovaj, šta radi onaj, sećaš se ovoga, valjda mu je bilo drago da se podsjeti da ti neke stvari, ja kažem, eto, čovjek me nije znao kao direktora Zvezde, nego mi se seti iz Taša gde smo igrali. Tako da eto, ostao si mu u pamćenju. Mislim, cijela ekipa Taša verovatno ostala u pamćenju. A bili smo onako ozbiljno borbena ekipa, onako srčana. Imao sam prilike da doživim to. Imali smo jednu super priču, baš smo se skoro smejali. Mi smo trenirali u jednoj školi, Filip Filipović na Karaburmi, koja je bila tako užasno mala u tom trenutku, možda i ne, ali kad sam otišao posle par godina, video sam da je stvari mala sala. I sećam se, to je petak uveče trening, mi u subotu igramo s Partizanom, mi kažemo, Miši, možemo na kraju treninga da očistimo salu parketom, kaže, ste vi normalni, čistimo salu, mi igrali neke zonske presinge, samo smo ih terali u aut i dobili smo ih sutradan, dobro, super, sjajno. Dobro, sjajno, Miša je vreda. Bio posvećen, mislim, ne znam dalje njegovu sad trenutno čime se bavi, ali on je uvek bio posvećen tom klubu, yes. I za njega je stvarno, aj kažem, ukrvario on je. Pa on je onako na stara garda, pravo, da. Onako on je i dalje, onako on šta radi, on stane iza toga, dalje to
tačno nije, on stoji onako kao pravi jedan onaj, što se kaže, gospodin, i to je to. Radi dalje, ovaj Beovuk, sad je to malo drugačije, ali nakon mene, recimo, Beovuk ima jedan ozbiljan period ovaj, dominacije u tim nekim mlađim kategorijama, pa tu izašao je veliki broj trenera, veliki broj igrača. I ono što ja znam da je ove godine 50 godina Beovuka, na primjer, i sprema se neka proslava i tako dalje, to mi je Miša nagovestio, pa eto, prilike da pozovemo sve članove Beovuka, odnosno Taša, stare, tako da. Je da se pojave to. Divno. Pridružite se proslavi, yes. Koji je ovaj bio član Beovuka ili Taša, da, tako je, da ispravimo Taša. Hoću samo da završim, meni je Miša ostao u sećanju neko ko je ne znam koliko bio puta suspendovan iz košarke. Što bi rekli, dva puta doživotno. Dve doživotne, bez prava na pomilovanje. Ali čovek je ovaj, stvarno dao mnogo košarci i dobrih igrača, je stvorio i dobrih trenera, tako da svaka mu čast na tome. Reci, kako se dešava sad, ti završavaš tu, kako se dešava? Da. To je pa vidi, kraj tvoje karijere. To dođe neki taj period kada onako već ide neki igrači, recimo Dejan Milović ide već u seniore Beovuka, pa ne znam još neko. Ja tu onako malo sam možda i kasnije ovaj sazirao, ja uopšte ne kapiram šta se dešava oko mene, niti ja imam ideju, ja se bavim košarkom jer su mi super drugari, igramo te utakmice, ali uopšte nemam ambiciju, niti ja razmišljam kao što sad možda klinci razmišljaju šta bi mogli da rad. I stvarno u tom trenutku dolazi do neke ovaj povrede, da ja pauziram par meseci, međutim nekako već se vraćam, to nije to, to je negde možda već početak četvrte srednje i ja ovaj odlučim da prekinem. Posle sam imao poziv parti nekih klubova, recimo sam Čukarički, tako ja odem tamo, međutim mene u stvari to društvo i nekako, da, i ja nisam jednostavno, posle sam igrao basket i za školu i tako, to su bile neke dogodovštine neke naše, ali nikad više se nisam vratio nekom ozbiljnom ovaj, bavljenu košarkom. Tu je bila ta neka srednja škola gotova, fakultet, krenuo na fakultet i vidio da onako to prilično sve je turbulentno oko mene, vrlo jedan težak period za nas, onako porodično, kada bi bez oca i brat i ja smo tu ovaj, u školi, i ja odlučim da krenem u vojsku da bi razmislio šta ću. I odem u vojsku, bio sam u vojsci godinu dana i tamo se ukapiram da hoću se bavim trenerskim poslom. Vratim se, upišem trenersku školu, odem kod Miše da razgovaram i kažem, imam ideju da otvorim nešto sam ili da, ovaj, ako ima mesta kod tebe. On kaže, vidi, kreni sam. Ja, to ti moj savjet, da mi savjet šta, kako i tako dalje. I ja sa još jednim drugom, 97. godine, osnujem KK Cerak. I evo, taj KK Cerak i dan danas posle 25 godina funkcioniše, radi, super, to ide, isto veliki broj dece, trenera, onako jedna porodična atmosfera, baš onako jedna sredina za uživanje. I na kraju krajeva i tu je par igrača izašlo, evo sad igraju neki ABA ligu, neki su sad u Zvezdi, neki u Partizanu, neki su preko... Ajmo, recimo sad, koji su to igrači? Pa recimo, evo Nikola Rebić, on je bio u Zvezdi, evo sad u FNP-u ima Nenad Neranđić, on je bio kod nas skoro do prvog tima, evo ga mali Nikola Šaranović isto u FNP-u. Ima par momaka koji su negde na koleđima, neki koji su igrali neke Rumunije, Mađarske, evo ga recimo sad završava karijeru, neki Nemanja Barać u Slog iz Kraljeva, sjajan jedan momak. Bilo je tih momaka, recimo trener Milan Mandarić od nas otišao pravo u Zvezdu, pa je bio i trener nekih mlađih uzrasnih kategorija. Tako da ima igrača, ali kažem, mi smo onako jedna grupa bukvalno entuzijasta, volimo košarku i kad se pojavi neko dete koje je onako talentovano, apsolutno odrešene ruke, ide dalje i to je nešto što je onako meni neki super onako. Mi smo tu zato što ima puno dece koje vole da treniraju košarku, a možda nisu za ove najbolje klubove, zato mi smo tu, puno se putuje, puno se takmiče i tako, eto, to mi je nešto što mi je onako od tog trenutka, od te neke 97. pa do danas ostalo kao deo mog života i nadam se ono da će biti još dug. Sad vi kao klub, jeste imali vi prilike što radi aj kažemo Zvezda, Partizan, FP, Mega, da dovedete neko dete sa strane pa da teško, kod vas? Teško, nije, to je bukvalno lokalno karaktera, onako mi smo lokal patriote i mi smo recimo onako dosta uspešni u tim nekim mlađim pionirima, evo pioniri su mi sad ne znam u kvalitetnoj ligi, to je najboljih ja mislim 10 ili 12 klubova u Beogradu.
što je onako super uspeh ako se zna da mi nikog sa strane ne dovodimo, nego to su sve deca iz naše škole košarke. I uvek ti neki koji faktički, su... Faktički, šta je to, Žarkovo, Cerak? Pa vidim, Cerak, mi smo se onako raširili prilično, tako da ima tu i Banovo brdo, Žarkovo, Cerak, Kanarevo brdo, Julino brdo i tako. Ali taj deo Beograda. Tako je, to je taj deo Beograda. Ali kažem ti, ključ svega je onako jedno ozbiljno druženje. Imam trenere koji su u klubu, njih jedno desetorica koji su u klubu između 10 i ne znam 18 godina sam već, što je neviđen uspeh. Znači, ono, to su ljudi koji rade neke svoje paralelne poslove pored ovoga, uveče drže treninge, mi se onako i družimo, ovaj, dosta putujemo, tako da eto, moram reći što je retkost na ovim prostorima, yes, da se neko zadrži, yes, ovaj, toliko dugo. Pa i nas trojica drugara koji smo to i krenuli, ovaj, smo zajedno dugo i svi kažu da je vrlo teško da tako jedan partnerski odnos opstane ovaj, toliki niz godina, ali jednostavno dovoljno smo mudri i pametni, ono, već smo postali porodični ljudi i družimo se ovaj, i van terena, tako da jedna lepa priča onako skroz i baš sam srećan što i toliko traje i što smo mi toliko sebe dali ovaj, tome, mislim da je stvari to i ključ uspeha. Ključ uspeha. Recimo, spomenuo si pionirsku selekciju imate u... Yes. Pošto sad malo prestao sam da igram, pa sam ovde, pa dobijam neke informacije kako to funkcioniš u te mlađe. Jel misliš da je to ispravan način tih mlađih kategorija? Ima tu puno stvari, sad ću ti ja reći. Ja onako, pošto recimo meni sinovi igraju ovaj, to neke, sad su neki pioniri, kadeti ili tako neki uzrasne kategorije, ali pratio sam i te mlađe pionire. Ima, recimo, pre jedno 10 godina pokojni Dušan Ivković je imao nekoliko predloga koji su usvojeni, koji su bile neke dobre stvari, recimo nema zone u pionirima, nije bilo trojki tada i tako još neke stvari. Međutim, ima neke stvari koje mogu stvarno se promene. I mislim da to fali u savezu, fale neki ljudi koji će da daju te neke inovacije. Jednostavno mi moramo da pratimo šta rade drugi. Jer, evo na primjer, mi pričamo o toj nekoj jugoslovenskoj školi košarke ili ne znam, srpskoj i tako dalje. Ja ne znam šta je to. Ne znam, ne vidim koji je to način igre da kažem, evo, svi igrači šutiraju ovako ili svi igrači, ne znam, igraju agresivno ili tako dalje. Imao sam prilike pre dve godine da budem u Španiji baš s jednim dečakom, ovaj, Baskonija ga zvala na probu, pa sam bio s njim jedno 5 dana da vidim kako oni treniraju i gledao sam baš recimo uzrasne kategorije U14, U16 i recimo U17. Tamo treneri svi isto forsiraju. Recimo, svi imaju taj onako na njihov odnožni, široki dribling. I onda ja kad razmislim, pa neki Sergio Rodriguez, pa neki Ljulj, pa neki Poribas, pa, znači svi igrači imaju sličnu ovaj, karakteristiku kod tog driblinga, ti njihovi playmaker ili dvojke. Onda recimo, strašno traže svi da se igra onako u tranziciji, brzo, atraktivno. Onda recimo, kod nas sad u mlađim kategorijama ja vidim igra se neki poznati španski pik. Pa kažem, moguće da mi igramo španski pik, imamo mi neki srpski pik, imamo mi nešto naše. E, to je ono što onako, ja sam siguran da u tim mlađim kategorijama postoje neke varijante. Sada da ne gušim priču, ne znam, u mlađim pionirima igra se pasarela sistem i to je, nema izmena. Znači igra se po 8 minuta, igra u prvoj četvrtini je petorica igrača, u drugoj četvrtini je druga petorica. I kao tu nema promjena, nego koji su ušli. Ja kažem, dobro, ako ekipa ima 12 igrača, zašto ne uvedete da po ovaj jedan igrač bude u prvoj petorci izmena, a ovaj drugi u drugoj petorci izmena. I svih 12 su igrali u prvom trenu. Mislim, to je sad neka sitnica, nego ja sam na terenu pa to vidim. E, vidi, sad si to spomenuo, nisam znao kako se zove. Prisustao sam neki dan u Žarkovu, prijatelj me pozvao da dođem da gledam ovaj sina njegovog. I bukvalno to što kažeš, prva četvrtina, pet, druga četvrtina i u drugoj ulazi on. Ovaj, i sad, da li je on tu što smo mi došli njega da gledamo, šta dete izgovori naprej pet faulova, i on je bukvalno za 4 minuta izašao i nije se do kraja, onda ne, znači nema više prava da igranje, kao mislim, meni glupost. Ma ima puno stvari, kad ti to moglo bi ovaj, da se uvede. Ja sećam, recimo, pokojni Boško Đokić je davno rekao, ja sam nekako prihvatio kao i moje razmišljanje što se tiče toga, kao zašto su u mlađim kategorijama na igra, recimo, 4x12? Recimo, sećam se u waterpolu jedne godine, svugde se igralo recimo 4x8, samo se kod nas waterpolo liga igrala 4x10. I naši su waterpolisti bili spremniji ovaj, posle kad dođu takmičenja. Ja kažem, prvo ima puno deca koja žele da treniraju, da igraju, pa što im ne bi dali priliku?
sala je tu, sudije su tu, ekipe su tu, pa zašto ne produži za 8 minuta? Da, nije to nešto sada... Ja sam sad nabacio par nekih ideja razmišljanja, ali treba bi neko ko se bavi tim inovacijama u Savezu, pa da prihvati, pa da možda iznese na neko glasanje, pa da se klubovi uključe, da se mali, pak je košarka je mnogo lep sport. Znači ja uvek kažem nekako košarka je onako, na kraju krajeva meni je omogućila i tebi da sedimo sad ovde pričamo o košarci, zato što smo je zavoleli kao deca i počeli da trenujemo. Dajte da omogućimo deci da još više vole taj sport i košarku, jer to je nešto što je mnogo lepše nego da sede negde na ulici ili se bave nečem drugim. Ono što stvarno nisam znao, a i to je ta grupacija kao tih top, kako već super, ta liga za pionira, to kao... Kvalitetna liga, Kvalitetna i ovi dole nekvalitetni. Druga liga, regionalna liga i tako dalje. Šta to znači sad? Ovi što su tamo negde, oni nikad neće imati prilike da... Ne, svake godine se igraju kvalifikacije. Igraš kvalifikacije i recimo prvih 12 ekipa, one uđu u kvalitetnu ligu, onda ovi koji su ispod, onda igraju oni kvalifikacije za drugu ligu. I onda svi koji ne uđu ni u drugu ligu, oni igraju posle tu regionalnu ligu. Mislim, suštini to je okej. Ne znam prekoliko je uvedena ta neka kvalitetna kadetska, juniorska i ona se igra na nivou Srbije. Ova na nivou Beograda se igra još u pionirskom uzrastu. Sad je pitanje da li je i ta na nivou Srbije dovoljno dobra. Jer puno dece dolazi inače u Beograd i svi se guraju u ove beogradske klubove. Bilo bi odlično da deca ostanu u Čačku, u Kraljevu, ne znam, u Novom Sadu, negde da ne jure svi u Beograd, nego da jednostavno se razvijaju tamo, da imaju tamo jako takmičenje, pa recimo da krenu da igraju za prvi tim Borca ili prvi tim Vojvodine ili prvi tim, ne znam, Metalca i tako da, pa nakon toga nek dođu u Zvezdu ili ako zaslužuju. Mi smo recimo u Zvezdi, ja malo preskačem sad, mi smo Stefana Jovića doveli u Zvezdu sa 24 godine. Nikola Kalinić imao 23, a pre toga je bio na probi u Zvezdi Partizanu da nije prošao. Jednostavno, treba vreme u Zvezdi, Partizanu, možda u nekim drugim klubima, nemaju vremena za te igrače, bolje da se razvijaju možda negde drugde, pa da dođu, ako već je to neki cilj, da dođu kada treba. Sad kad si otvorio tu temu, koliko je bitno, ajde, pošto Partizan, Zvezda, Mega, koji još ima od tih što stvarno te mlađe kategorije imaju najbolje, koliko je bitno ta titula juniorskog i kadetskog prvaka? Ja mislim da uopšte nije bitno. Šta ona tebi donosi? Evo, što si ti prvak Srbije u kadetskoj kategoriji? Mile, ja sad da dođem i da ovako stavim ispred sebe trenere, recimo sad mlađe kategorije, kažem, aj recite mi ko je bio prva kadetska pre 4 godine. Znaš, krenulo bi onako razmišljanje, ajde i pitamo ko je napravi igrača koji je bio recimo pre 4 godine, ne znam, junior, to je ne znam, neko godište, možda 99. No. Ko igra košaku? Ko igra košaku 2000. godište? Ko igra 2001. To su neka pitanja koja onako... Ja sam dugo bio u klubu, bio sam 9 godina u FMP-u i 7 godina u Zvezdi, znači 16 godina sam radio u klubu i sad sam na nekom drugom mestu i sad gledam malo stvari i drugačije. Stvarno mislim da je cilj, da bi stvari cilj svima trebao da bude da mi napravimo igrača, jer taj igrač će biti igrač i tog seniorskog tima, bit će na kraju kraja igrač reprezentacije i svi smo uspeli. Ako smo prvaci u kadetima ili juniorima, to je dva dana se piše, posle toga se zaboravlja. Ne, meni nije, ja stvarno ne razumem. Ajde, ti, prvo što se tu mnogo dece izgubi, oni nestaju posle toga. Jeste. Ti u kadetima i juniorima navučeš toliko talenta na jedno mesto i posle jedan, evo Sale Pavlović rekao, ako pođe jedan da bude igrač, to je vrhunski uspjeh. Šta radi, šta sad sa ovim ostalim momcima koji neće imati prilike, jer će se izgubiti, progutaće ih konkurencija. Mora da budeš jak karakter da ti dotakneš dno pa da kreneš opet gore. Znači ja imam sad jednog igrača koji je bukvalno imao taj ludački neki put, Amar Gegić, koji je sad u Ciboni. Recimo, momak je iz sarajevskih Sparsa otišao na velika vrata u Bayern. Pa bio u Bayernu 2 godine, super, sve odlično. Pa iz Sparsa u Partizan, pa kao je to super u Partizanu, ABA liga, ne znam, igram ovo ono. Na kraju sezone, on, niti mu se ko javlja, niti se bilo šta dešava, on šta će, ode u Slobodu Tuzlu. U Tuzli pola sezone igre, krene korona, završi, on dođe leto, on u Sarajevu trenira sam. Trenira sam i ovi iz Sparsa ga zovno i kao bi igrao s nama onako, igramo ABA 2, pa čisto da budeš, on kaže, ajde. I on krene da igra ABA 2, krene onako dobro se spremio,
ja ga vidim na tom prvom nekom balonu ABA 2, vidim momak 2 metra, jak na lopti, ono, tu neku utakmicu koju sam ja gledao, 5 rampi, 12 skokova, 8 asistencija, 18 poena, kažem šta je ovo, je? Sednem u kola, odem dole, rekao da vidim, čuli se, ja kažem kako si, a on ovoliki osmeh. Ja kažem ti zadovoljno, kaže ja presrećan. Ja kažem vidi, ja znam par momaka tvoje godište u Beogradu primaju po 200.000 godišnje, mrtvi nezadovoljni. Ja kažem koliko ti primaš, on kaže 1.500. Ja kažem, i zadovoljan si, ja on onako sa protezom, još ovoliki osmeh, kaže, zadovoljan sam. Mene je kupio me odmah na tu prvu, mi smo onako odmah se uhvatili, video sam da onako pravi momak i evo sad je, ovaj, recimo, on je u tom trenutku rekao šta mu je želja, otišao je korak više i ima sjajnu sezonu u Ciboni, stvarno igra dobro i mi imamo recimo veliko interesovanje već klubova širom Evrope za njegove usluge. On ima ugovor sa Cibonom i verovatno ovaj će ostati jer vidim da on ima i veliku želju da on bude ovaj deo te ekipe, ali se pojavio na mapi. Htio sam ti kažem koliko je teško kao neki dečak koji je bio predodređen da bude uspešan. Bio si u Partizanu. Tako je i u Bajernu i tako dalje. Dotakao si dno i ti si uspeo dozo da se vratiš opet gore. A na kraju kraja on ima tek 24 godine. Ja kažem, promena se košaka. Ranije su igrači završavali sa 30, 31, 2. Sad se igra do 36, 7. Igraš koliko hoćeš. Znači, da, možda nije to poenta. Kad kažeš mlad igrač u Španiji je mlad do 25. Ako ja, nas je mlad do 18. Nije više. Verujem, evo, ja sad gledam kroz ovaj moj posao. Onako pravio sam neke analize prošle godine u ABA ligi. Recimo, 99. godište i mlađi. Bilo je nekih desetak igrača koji igraju malo. Ja pričam 99. To je neke 22, 23 godine. Znači ne pričam o igraču 18 godina. Da. Toga nema. I sad ja gledam gde igrači igraju ti koji su recimo 2000. to 2001. 99. Onoš. Nema. To je bio jedan dobar sistem u FMP-u. Ti si bio deo toga. Vi ste igrali tad za Workers-e, to je bila prva B liga. Jedno ste igrali paralelno kao mlađe kategorije i igraš tu prvu B. I posle toga, posle te prve B se išlo u Čačak. Ne znam, ti nisi ni otišao, mislim, u Čačak. Nisi. Ti si pravo prvi tim, ali dosta igrača otišao u Čačak, koji je tad bio, recimo, prva liga Srbije. Tad je počela već ABA liga i onda ko godinu dana ovaj napravi taj iskorak, onda on ide ovaj u ABA ligu. Postoje igrači koji mogu da idu direktno u prvi tim, ali ja mislim da ne treba preskakati korake i da treba ići korak po korak. E to je sad ono, vraćamo se na suštinu. Kad igrač izađe iz mlađe kategorije, na primjer sad nekih klubova, gde ide? Koji je njegov sledeći korak? Ko su treneri, koji rade s njim, koji to nivo takmičenja i tako. Tu je sad stvar, pitanje karaktera, jer to je moje mišljenje. Na kraju samo igrači sa karakterom prolaze. Ja ne verujem u suv talenat. Znači, to neko izgleda lepo. Ja sam se nagledao igrača koji su izgledali fenomenalno i tako dalje, koji su napravili onako solidne karijere. A video sam neke koji su onako, kada ih vidiš na ulici, ne bi ni pomislio se bave košarkom, a oni napravili sjajne. Recimo, naš drugar Marko Marinović, koji je sad trener Borca i Čačka. Ja sećam njegove priče kad je već igrao za Borac, pa odigrao neku sjajnu utakmicu, pa došao na sledeću, neće ga pustiti ovaj na ulazu, kaže, idi tamo, publika je s druge strane. Kaže, pa ja igram. Kaže, ti igraš, ma kaže, idi s druge strane, no on zove ovaj iz kluba da ga uvedu. Znaš, to je pitanje karaktera. Znam i Malina kakav je bio igrač u FMP-u i posle kad je bio u Zvezdi i tako dalje. I sad on to kao trener pokušava da prenese svojim igračima, ali ono što ja stalno pričam, karakter se ovaj gradi i teško je da ti sad nekom igrača koji ima sve obezbeđeno, da on sad baca se po terenu, da se bori i tako dalje. Znači, ja sećam baš kad je bilo neko finale juniorsko 87. godište u Železniku su igrali i sad recimo u FMP-u su igrali Aleksandrov, Labović, Teodosić, stvarno onako jedna dobra ekipa. A za Beovuk su igrali Štimac, Trča i ne znam sad ko je tu još bio. Vanja Guša je bio trener Beovuka. Sećam se ovi iz Beovuka, bacaju se na glavu, bacaju se u reklame i sad baš ja pričam sa ljudima ovaj, u FMP, oni kažu pa je moguće, ovi tamo u Beovuku plaćaju članarinu, ne znam tad koliko je bilo, ovi naši imaju stipendije, imaju sve. Ja kažem, pa baš zbog toga se i bacaju. Oni se bacaju jer se bore, a ovi naši misle da je to. E sad, tu treba naći balans toga šta mi dajemo, šta deca misle da se podrazumeva i tako. To su sad neke stvari koje su onako, ovaj,
jedna široka tema i to su ljudi koji se bave tim delom u klubima, moraju da procene šta je to što mogu da daju igračima, šta je ono što oni moraju da zarade. Ajde se zadržimo tu za FNP, tvoj dolazak u FNP, kako je to? To je neverovatna jedna priča, pogotovo u tom trenutku neke 2002. svi su me pitali kakva mi je veza bila da ja dođem u FNP, kao preko koga si ušao? Kažem, brate, nisam ušao preko veze, ma kao mora da je bio neko. Nas trojica drugara koji držimo Cerak smo bili kod jednog zajedničkog druga koji je tad sarađivao sa FNP-om, radio neki kancelarijski materijal i tako nešto. I u tom trenutku se čuo sa ljudima u FNP-u i oni kažu, jao, taj čovjek koji je bio, valjda, koji je radio to, otišao je sa Nebojšom na Kosovo. Nebojša je tada na Kosovo i otišao kao da mu pomaže. Kaže, fali jedan čovjek u klubu. I on kaže, pa šta treba, kakav vam? Kaže, ma veruj mi, treba nam samo neko da je iz košarke, da je normalno od poverenja, da zna engleski i to je to. Kaže, ovaj drugar, evo imam trojicu ovde. Kaže, da, nemoj se da, kaže, ne, ozbiljno imam trojicu. Pa kaže, nek dođe jedan na razgovor. I oni meni kaže, aj ti najbolje znaš engleski, aj ti. E, tako sam se ja zaposlio. Odem dole na razgovor, kao ajde mesec dana proba, ma kaka proba, ulozi u mašinu, vrate, i eto, tako sam se zaposlio u FNP-u. Mislim, malo je ono smešna, nevjerojatna priča, ali tako je znači, bilo. Znači, najbolje ste znao engleski, to ti je bila ulaznica. To je point. Znači, deca učite engleski. Učite engleski. Da, to je to. Koja je to prva funkcija? Šta je, kako ste? Prva funkcija je bila sve. To mi je bila funkcija. Ja sam bio u stvari kao PR, ja sam čak držao i konferencije, ali sam bio u stvari team manager. Sam ja putovao sa ekipom, vadio vize, organizovao kada ekipe dolaze, sačekivao ih na aerodrome. Znači, baš sam onako prošao sve. Znači, nije bilo nas mnogo u klubu. Bio je, ne znam, jedan koji se bavio mlađim kategorijama, sekretar, i bio je Raša Radovanović koji je direktor kluba. I to je to. Znači, svi smo mi tu kao jedan drugome pomagali, ali generalno ja sam bio sam na terenu. Pogotovo naredne godine kad smo ušli u ABA ligu, ja sam rekao, ja više ne mogu da izdržim, jer ABA liga i ULEB kup, znaš kako je bilo, odeš utorak, vratiš se u četvrtak i već u petak sedaš u autobus i ideš dalje. Tako da, taj FNP onako baš bio, mada, kad imaš 26, 27, sve možeš. Znači, lakše pada. Nije sve, ali mislim da je i ekipa ljudi koja je bila i ti igrači, jer i posle ti neki igrači koji su dolazi, sećaš se, ne znam, te prve godine odu Goran Nikolić, ode, ne znam, Freeman, ode Vesa Petrović, pa ne znam, pojavi se, ko je došao, Rašić dođe naredne godine, Regina se vratio, ne znam, došao je Kimani, bio je tu Vanja Plisnić i tako, znači, bila je tu grupa onako baš dobrih momaka, generacijski smo bili tu i onako baš je bilo uživanje, pogotovo što si igrao dobro. Znaš, igrao si dobro, meni da, bilo uživanje. Da, stvarno je bilo. Ja mislim, ta prva godina smo mi vezali nešto 18-1, tako beše neko. Znaš šta, evo ti recimo meni, prve godine smo uzeli kup, te druge godine smo uzeli onu prvu ABA ligu u Zagrebu. Znaš, to je onako baš bilo ozbiljno iznenađenje. Pobedili smo Zvezdu u polufinalu, posle, ja mislim, dva produžetka. Tako je nešto tako bilo. Tako je, bravo, 110, tako 100, nešto, 108, tako nešto. Neka luda. I u finalu smo pobedili Cibonu, ono, pola koša, Sale Stefanović, dva bacanja, da. Ali ta godina je bila zanimljiva, tad smo u ULEB kupu igrali opet sa Juventudom i tad smo ih izbacili. I sećam se te utakmice, oni su pustili besplatan ulaz, to je velika hala u Badeloni, i sećam se, došao je Hristo Stojičkov da gleda utakmicu. Ja se sećam kao Hristo Stojičkov došao da nas gleda. I tad smo ih pobedili. On je došao da se bio džabi ulaz. Jeste, džabi ulaz, da. Tad smo dali neku trojku preko celog terena za produžetak. Mislim da je čak Sale Stefanović. Sećaš? Tako je, sećam se toga. Da. Sećam se da smo u povratku, sećaš toga, Vlada Đurović je volio mnogo se karta. Znači da smo igrali, stalno smo igrali kontra tablić, onda smo igrali on i ja protiv Vuleta Mandića i Jaškit. I sećam se, mi smo se čarterom vraćali i pobedili nešto, onaj mali avion, ja mislim da smo sleteli u pola pet u Beograd. I bukvalno igra se zadnja partija, mi smo sleteli, kaže Vlada, stani, ne može niko da napusti avion, da završimo partiju i svi vi stojite dok mi završimo partiju. Ali je super bilo, mislim, tad smo izgubili ono polufinale u Hapoelu. Da, u Jerusalimu, u stvari, od Hapoela. Vili Soloma. Tu je isto, to toliko anegdota ima. Tad smo izgubili, pobedili smo u Beogradu recimo tri razlike, imali smo zadnji napad i promašimo i Jaške recimo napravi neki faul u skoku u napadu i oni dva penale i recimo pobedimo s pola koša. A tamo smo izgubili dva.
I to je recimo Boki Popović šutno trojko, mislim za pobedu, da smo promašili na kraju, da smo izgubili. Tako je nešto da, bilo. Da, nešto je bilo. Ne, ili smo dobili tri, a dole je bilo... A dole je bilo četiri ili pet. Četiri, ali glavnom, znam da nam je falilo možda baš tam dva poena koje smo izgubili, ali... Ne znam, dobro, mora i onda i da kažemo da i Kimani isto tad je bila... Pa bilo je svega i svačeg, ali znaš što je bilo... Čovjek nije htio da igra utakmicu, da. Razboleo se, najgore se razboleo ovaj, na zagrevanju da, i... sledeće godine potpisao za HAPA. I potpisao HAPA, da. Ali ja znam da sećaš da je tad, recimo, jednu nedelju dana pred našu utakmicu bila velika eksplozija u Tel Avivu. Da, mi smo da bezbeđenje keramika, imali. I da ta u keramika nije želela da ode na utakmicu Evrolige. I oni su kažnjeni 20-0. I onda su nas zvali, pa sećam se, ambasadorka Izraela je bila kod nas u Železniku da garantuje našu bezbednost i tako dalje. Mi smo otišli i to je bilo ludilo tamo kad smo došli. Sećam se, ono, idemo autobus, bukvalno autobus, napred, nazad, ono, po dva ona automobila, oni na motorima sa strane. To sam prvi put video kao ninja. Onaj prvi vozi, a drugi sedi, okrenuo mu leđa i sa onim šmajserom. Kažem, šta je ovo? Da. I bilo ono opsada hotela, nismo mogli izađemo nigde. Bili znam, da, sećaš da na kraju utakmice, u stvari pre utakmice došao predsednik Izraela i sa svakim od nas je rukovao pre utakmice da nam se zahvali što smo došli. I na kraju kad su oni prošli u finale, uletela je publika i svi su nam onako čestitali, grli nas, niko nam ništa nije radio. I oni su tada osvojili, ušli su u finale i pobedili Real Madrid u finalu Liga kupa. I oni odustanu, nisu imali sredstava, odustanu od Euroligi i Real uđe u Euroligu. Tako je Real ušao u Euroligu 2004. i od onda su krenuli posle da budu ono redovni učesnici Euroligi. Da, smo imali sreće. Pa da. Stvar je vidi da je i dalje malo ta situacija oko Kimanija cela je bila čudna, da čovjek... Da li su ga kupili pre noć, pred utakmicu ili kako je bilo, uglavnom da. Pitanje šta je bilo, ali onako, posle toga sećam se Vlada Đurović gde otišao, došao je Boško Đokić, pa smo sa njim osvojili ABA ligu. E, ajde sad to, kad spominješ, mi smo napravili noć pred put u Zagreb, napravili smo trening i sastanak. I dogovorili se sve, scouting, vamo tamo, ujutru ulazimo u autobus, nema trenera. Nema trenera, jeste. Ti si tad bio tu, hoćeš nam kreći šta se to izrešavalo? Pa to je bilo neka, iskreno nisam bio na tom sastanku gde je došao do toga, ali sam dobio informaciju da Vlada više nije trener, da najverovatnije će doći Boško Đokić koji je tad bio trener borca, mi smo s njima imali saradnju, ali ako Boško ne dođe, Vlada Vukojičić koji je bio tad pomoćni trener, on će voditi ekipu. Mi smo ušli u autobus, krenuli na put, nema trenera i mi ko, ajde, dobili smo informaciju i doći će on naknadno. Da. I mi ono kao ok, oj, doći će nakon, niko ništa ne zna, dolazimo u Zagreb, smeštamo se u hotel Severina, da, silazimo, je tu Severina, da, Severina smo sreli u Mirisale kao, zajedno smo bili Mirisale Lizu, kao boginja u šta gaže momci, vi neki sportaši sportaš i silazimo na ručak, pojavljaju se Boško Đukić, došao Kolina. Ja, da vidi, čak i dan pre toga je bila konferencija za novinare. Sećam se tad, mi smo se zvali tada Reflex, ne znam, sećaš. Da, kako sećaš. I tad su bile, prodajni centar tog Reflexa je bio u Knez Mihajlovoj i tu je bila konferencija za štampu. I ja sam vodio konferenciju i tada i sećam se... Pa mi smo bili, ja mislim, tu smo svi se pojavili. Pa jeste, moguće. Tako nešto uglavnom, bilo. Treba da počne konferencija, nema Đure. I ja sećam se, svi se skupili, onako puno novinara tad je bilo i tako dalje. I recimo konferencija je u 3, ja u 5 do 3 zovem Vlado, kažem, Vlado, gde si? On kaže, ja me u Kosovskoj igram šah. I kažem, konferencija, kaže, jo, ja zaboravio. Kaže, jo, sad ću. I ja sećam se, kažem novinarima, malo je gužva u saobraćaju, kao, a oni kaže, koja gužva, Vlado živi tu. I onda je došao. Ali to je bilo to veče. Jednostavno, došao je do neke, do nekog problema i Vlada je podneo ostavku i na kraju krajeva došao je Boško. I mi smo sa Boškom, koji je ono bukvalno odradio jedan sastanak pred utakmicu, pobedili Zvezdu. Ne znam da li sećaš da se Reggie Freeman povredio na toj utakmici, pa je čak finalnu utakmicu igrao s nekim injekcijama i on je u stvari završio tu godinu nakon te utakmice. Mi smo za Superligu doveli Tyrone Nesbija. Sećaš? Da, jest. Koji je bio u NBA-u. Jeste. I Reggie kad je odigrao tu finalnu utakmicu, mi smo osvojili, on je morao da operiš, mislim da je čak bila metatarzana, tako je nešto bilo. Da, sad kad mi, da, podsjetio se. I on nije igrao, on se vratio za Ameriku,
A ovaj a Tyron Nesbitt došao za Superligu i ovaj on je igrao tad sa nama. Tyron Nesbitt. A što se tiče Regija, mislim moram tu jedno da odvojimo par minuta, mislim Regi je bio, ja sad sam malo u komunikaciji s njim, ono preko Instagrama, vidim ga da i dalje živi punim plućima. Ovaj Regi kad je bio u Beogradu, sad ljudi ne mogu to da ukapiraju, on je stvarno bio prava zvezda. Iako je bio u nekom malom FMP-u, on je onako, on je njujorčanin, jedan ti ga ovaj, dobro znaš isto, koji jednostavno znao sa ljudima. Da li je to, ne znam, management FMP-a, da su oni ljudi koji su tamo domari ili ne znam, tetkice ili treneri, ili su to devojke u Beogradu. Jer sve te u tom trenutku manekenke, pevačice, to je sve prošlo kroz njegove ruke. Ono, mislim, ono, bilo ih je mnogo anegdota s njim, ali recimo, ono, meni je neko je ostalo u glavi, gotova liga, ovaj, on treba sutra ujutro da putuje za Ameriku. Ja treba da ga vozim na aerodrom. Recimo, treba da ga pokupim u 6 ujutro da bi stigli, ne znam, na let, onaj prvi. I, ne znam, sad recimo, 3:30 ujutro meni zvoni telefon, onako. Ja sad gledam ko je, vidim, on me zove. Ja kažem, šta je? On kaže, jao, dođi, policija me zaustavila, frka, ne znam. Ja kažem, gde si? On mi objašnjava gde. Ja ukapiram da je u Narodnog fronta negde kod Beograđanke. Ja u kola dođem tamo. Ja vidim Reggie Freeman, Freddie House, još jedan neki tip i policajac. Sva četvorica, ne zna se ko je pijaniji. Rasprava, kako, šta, jo, ja došao sad, peglam ja nešto, ja neke majice iz GPK-a, policajcu. Čekaj, i Pandur pijan. Svi pijani, znaš, da, ko zna kako je to veselo. Stefan Brauna izašli, verovatno. Vidi, ne znam odakle se, uglavnom, policajac kaže, ajde, dobro, ovo nam sede u auto, ode, ovo. Ja kažem, meni Reggie, ja uzmem i pasoš. Kažem, ko ti uzme pasoš? Kaže, policajac. Pa kažem, ti putuješ sad, on kaže, ne znam šta, ja kažem, ništa, idi ti kući, ja ću pasoš. I ja zovi Ljermontovu, zovi da vidim ko je bio dežuran, nađem tog čoveka, nije tad ono mobilni telefoni dok mu nađeš, ja, i tako dalje. Na motorolicu. Vidi, jedva sam pokupio, znači pokupim pasoš, dozim po njega da ga vozim, zvonim na vrata, on ne otvara. Ne otvara, kažem, za kasnije ćemo let, ne znam gde je čovek, zovem ga, on se ne javlja. Mila, on posle 15 minuta otvara, u stvari otvaraju se vrata, izlazi gospođa, oblači se. Ja kažem, je li moguće, majster? On kaže, pa morali smo se pozdravimo. Eto, tako reći, stvarno bio onako jedan ozbiljan dasa. Ovaj, jedan onako, njujorski mangup. Da, nije onako bio onaj, što kažeš, pravi stranac. Došao sam ovde da odradim posao, nego onako baš je ovaj, saživeo se sa Beogradom i sa ljudima u grad. Nekako lepo se uklopio i ovaj, a što se uklopio u ekipu, uklopio se i u noćni život, tako jest, da mu je sve, mu je sve ovaj namestilo. Odgovaralo mu je sve. Pa to je onako bilo, te godine recimo imali smo onoga, sećaš, James Bryson, koji je došao negde u sred sezone, i sećam se, mi došli na aerodrom po njega i sad vozimo ga ovaj, u Železnik da ga smestimo par dana dok ne uđe u stan. I sad idemo Obrenovačkim putem, to je neki novembar, neka sumaglica, i mi sa onog Obrenovačkog puta skrećemo ka Železniku, a tamo neki auto otpadi, onako magla. Ja gledam njega, on razmišlja, gde sam ja ovo držao? Vidi, nije prošlo 3 dana, ja, tad je bila sova popularna, ja uveče u sovu, a on, ono, tompus, konjak, 2 ribe, kao nazdravlja, mi pobedili neku utakmicu. Kaže, vidim da si se opustio, ono, pre 2 dana, nisi znao gde si. Vidi, dobro su oni ovde živjeli. Jesu, ovaj, kocare. Ne znam da li je i danas tako, ali u tom, ovaj, u tom vremenu stvarno su... Pa to je, taj ja mislim, krenulo. Prvi moment kad su počeli stranci da stižu. Jest, ovaj. A i dobro se košarka igrala tad. Znaš, recimo, ono bilo je, mi smo recimo te 2002. 2003. igrali ULEB kup sjajno. Recimo, sećaš se svaku utakmicu u Železniku, nije moglo se uđe u halu, koliko je bila guža. Pa dođeš u Pionir, puna hala. Sećam se recimo Sloga u Kraljevu, neka nama važna utakmica, sat i po pre početka puna hala. Znači, gde god si dolazio, bila je puna hala. Pa onda narednih godina isto, ovaj, ne znam, Hemofarm osvoji ABA ligu 2005. Mi osvojimo ponovo 2006. u Sarajevu. Osvojiš kup 2007. Znači, bilo je puno ekipa koje su imali stvarno dobre igrače, igrala se dobra košarka i bio je jako visok nivo takmičenja. I normalno ti Amerikanci koji su dolazili, ono što se meni i dan danas više dopada, mi smo imali jednog ili dva stranca, nismo imali više. Da. Niko od nas nije imao više od 2 stranca. Da, možda je tamo stvari bilo i pravilo, pretpostavljam. Mislim da je možda bilo i pravilo,
ali je meni suština svega da su domaći igrači imali mnogo više prostora da igraju u odnosu na njih. I oni su jednostavno bili možda jedan deo tima koji nedostaje, pa su zbog toga došli, ali nije se sve vrtelo oko njega. Recimo, te prve godine nama su Aškrabić i Nikolić bili onako dominantan taj centarski par i oko njih se vrtelo. Iako su tu bili, ne znam, Izorovski, Bojan Popović, Freeman i tako dalje. Naredne godine isto, ne znam, jeste bio Kimani i Freeman, ali je bilo ta neka druga grupa isto igrača koji su igrali odlično. Dovođeni su igrači da popune te rupe tako koje nema, a sad se dovodi igrač i formira se ekipa prema njemu. Prema njemu, da, što tako je žalosno. Što je pogrešno skroz. Iako važimo kao za košarkašku da. Silu. Ovaj. A reci mi sad kad spominješ osvajanje te našu dominaciju u odnosu na Hrvate i aj Slovence im spominje. Da. Pa ja i dalje mislim da kod nas ima veliki broj talentovnih igrača. Mislim da ih ima i u Hrvatskoj. Čak u Hrvatskoj izlaze igrači koji su možda asovi, recimo ono 94. od 95. pojavi se Dario Šarić, pa pojavi se neki Hezonja, ono, no, pojavi se kod nas Jokić, ovaj, ali Dario Šarić se pojavi mnogo ranije. Jokić se pojavio onako iznenada, on se pojavio, već je bio skoro senior kada se pojavio. Ali ovaj, kod njih možda malo je problem kod struke. Mislim da tu su možda malo izgubili neki ovaj, kontakt. Ono što je kod nas bilo dobro, što smo mi uvek imali klubove gde su naši igrači se razvijali. Recimo, svojevremeno FNP i Hemofarm. Ti kad pogledaš FNP, playmakeri. Prve godine ja kad sam došao, Zorovski i Bojan Popović, znači Boki je bio u reprezentaciji. Pa naredne godine Boki i Rašić, obojica reprezentacija. Pa one naredne Rašić i Marinović, obojica reprezentacija. Pa onda posle Rašić Teodosić. I Teodosić, opet reprezentacija. U Hemofarmu Stefan Marković, reprezentacija. Znači svi su oni prošli kroz taj sistem. U Zvezdi, Partizanu, uglavnom su bili igrači Sem Vujanića uglavnom, i posle Vula Vdalović, uglavnom su bili igrači stranci na tim pozicijama. Nije bilo toliko, ali su dobijali šansu. Znači ja to ono pokušavam da objasnim. Recimo, mislim, ti si već otišao te godine u sezoni 6-7, nama playmakeri Rašić i Teodosić. Teodosić ima 19 godina. I mi recimo te godine U20, kad je bila reprezentacija, Teodosić je te godine recimo osvojio kup, igrao polufinale ULEB kupa, igrao finale ABA lige i to je igrao po 20 nešto minuta, bio je odnosioc. U Partizanu si imao Tepića koji je bio igrao u Partizanu Euroligu, imao si Dragovića koji je bio na UCLA-u, imao si Štimca koji je igrao tad u Litvani, Ivan Paunić, ozbiljan igrač u tom trenutku i tako dalje, bilo ih je tu još. Mi kad smo došli na U20, znaš, koja je to dominacija? Ja sad, recimo, gledam generacija 2002. Nema igrača da igraju. Ti igrači ne igraju košarku. Ili igraju na nivou KLS-a. To ja sad, ako ovo sad prebacim na ovaj nivo, trebalo bi da, ne znam, u Partizanu igra igrač, sad Partizan čak i ove godine ima veliki broj tih mladih igrača, ali recimo da igra, da je jedan od nosećih ili da igra 20 minuta igrač koji je 2002. godište. Mi to nemamo. Nema ih ni u FNP-u, recimo ove godine se pojavio se neki Pavićević 2001, pa Mali Ostojić 2002, Šaranić 2003, ali ne mogu da kažem da su oni nosioci, oni su dobili šansu, što je sjajno, ali tih godina su igrači dobili mnogo ranije šansu. Čak ta, recimo, generacija godinu dana pre toga, ti si bio deo toga, 2005-2006. Ja sam uzao, recimo, tako to me zanimalo, pa sam izlačio koje godište bio tada. To su bili momci 20, 21, 22, 19... Mi smo osvojili ABA ligu. Da, to je. Znaš, isto lepa priča. Jeste, i reci, a trener početnik. Trener koji je prvi put dobio ekipu u ruke, koji je sjajan trener i sjajan tip, ovako, dobio je odrešene ruke i to je ekipa bila bukvalno onako bez stranca. Bez stranca. Ne, imali smo bez stranca. Ne, nije. Bio je godina pre toga je bio onaj Chris Warren, on je bio u sezoni 4-5. A nije bio? Ne, u sezoni 5-6, Bekovski, ja ti naborim ih ja sve. Bili smo na, koji su. I od playmakerske, pa bazi, bili su Raške i Malina su playmakeri. Od stranaca imali smo samo Džiskog. Da, jest, samo nje. Jedini stranac. Ali srpski pasoš. Srpski pasoš. Ali smo recimo tad smo povukli Zoku Ercega iz Borca i Čačka za finalni turnir. Vamo su bili Krca i Jore, Branko Cvetković, Vasić, Savan, ti, Micko Pupović. Znači, to je ekipa bila, krenem ti, najstari igrač je bio Krstović, koji je bio prilike neki ono prateći igrač. On je imao tad 20 i 25 godina na početku sezone.
Znači, svi su ostali momci bili po 21-2 godine. To fali sada. I tu smo mi, recimo, bili godinama u prednosti u odnosu na ove ostale države u regionu. Ključ svega su domaći igrači. Znači, recimo, mi u sezoni, malo preskačem jedan period, ali u sezoni 16-17, to je zadnja, poslednja sezona Dejana Radonjića u onom prvom mandatu, mi krećemo sezonu bez stranca. Znači, jedini stranac je u stvari bio Jenkins, koji je kao imao domaći pasoš i on je stvarno čak i veći Srbin nego Reggie Freeman. Znači, on je bukvalno ono, on obožava Srbiju i tako dalje. On zaslužuje pasoš. Mi smo krenuli sezonu bez stranca. I tek smo, recimo, negde u toku sezone doveli Nate Waltersa i tamo u drugom delu je bukvalno na par meseci došao Dion Thompson. On je bukvalno došao da pomogne. Smo ušli u sezonu sa četiri visoka. I tako se otvorila neka varijanta. Ali su domaći igrači bili noseći i oko njih se sve vrtelo. Kao recimo, to je u epohi Dejana Radonjića, isto tako je bilo pre toga u epohi Duška Vujoševića u Partizanu. Domaći igrači su bili ti koji su bili noseći. Stranci, čak i ti mlađi, oni su bili prateći. Neki Lučić, Milosavljević, Bogdan Bogdanović, ne znam, pre toga Milojević, ne znam i ko je još se bio. Oni su bili nosioci. A stranci, oni su samo bili onako kao ispomoć. E, tačno, to je sad nešto što tačno. Se mi razlikujemo. Ne, ovamo, sad, ako pričamo Hrvatska i ovamo, i oni imaju domaće igrače, ali da li je to do kvaliteta rada, do talenta, manje talenta, ne znam šta je, ali mi faktički dominiramo tom jadranskom. Yes. Pa mislim da generalno sad konkretno razlog u poslednjih par godina i to što su stvarno mnogo veće ulaganja u Srbiji u košarku nego ovaj u Hrvatskoj. U Hrvatskoj ti budžeti su ni blizu, oni su možda na nivou ulaganja u neke, možda, ne znam, neke klubove sredine tabele. Znači, ovde kod nas su stvarno ozbiljne milionske ulaganja. Na kraju krajeva to je jedna onako neprestana jurnjava Zvezde i Partizana za Euroligom i to je onako non stop. Ipak su to Zvezda i Partizan neka ovaj, to je ogledalo ovog društva i ti ne možeš, ti ako čim ne daš njima, to onako može da se ozbiljno oseti ovaj turbulenciju. U Hrvatskoj, recimo, ovaj Cibona ne dobije, ma neće niko da se pobuni, inače ih ima u sali, ih ima možda par stotina. Znači, on ima ove godine malo se onako desilo onako jedan preobražaj, pa mlada ekipa, pa igraju lepo, pa eto, malo počela publika dolazi, ali to nije ni dalje ni blizu nekog velikog interesovanja, niti su oni sad postavili magnet za sponzore, pa će sad sponzori doći. Kod nas se mi generalno finansiramo od države i to je ključ svega. Znači, mi sad kad podelimo procentualno broj sredstava koje klubovi dobijaju od države i odnosu na neke druge sponzore, mnogo, mnogo veći broj je državnih sponzora. Da ti ne kažem sad da li je to 80%, 70%, 90%. Mada ja mislim da je to loša filozofija, ovaj, to pomoći države tim klubovima. Ali, mislim da ne postoji sistem finansiranja. Znači, ne postoji sad jasna strategija, kažeš ko igra taj nivo takmičenja, recimo od države dobiva, ne znam, ovoliko. Ko igra, ne znam, ovaj dobija toliko. I to je to, i to je kraj. A ovde se sve svodi na to, ja poznajem tebe, ti poznaješ njega, e, treba nam hitno, ugasi nam požar, fali nam ovde, ne znam, 50, ovde nam fali 100, onda oni to nije realno. To nije realno. I zbog toga dolazi baš i do tih nekih dugovanja, dešavalo se ranije, ne znam, u različitim klubovima, da dolaziš u tu neku problematiku, jer ti pokušaš stalno nešto juriš. Meni je mnogo bliža ta filozofija, ne znam, imamo budžet 10 miliona i sad u toku sezone fali nam jedan igrač, mi nemamo para za njega, mi ne možemo da stvorimo pare, logično pare ne postoje. Logično bi bilo da se tako razmišlja, tako je, da. Tako je. Mislim, sredina je čudna, ovaj, tako da. Ajde da sad logično, ovaj, da pređemo malo fuziju FMP-a i Zvezde, dolaziš na novu funkciju. Pa, ja sam čak poslednje godine kad smo mi ispali iz ABA lige kao FMP, to je bilo u sezoni 2009-2010, tad je pet klubova iz Srpske lige išlo u ABA ligu, mi smo bili šesti, izgubili smo od Kragujevca i naredne godine dotadašnji direktor Raša Davanović je napustio klub i onako, došlo do jednog razmišljanja šta ćemo i kako ćemo. I meni su ponudili ovaj, da bi ja želeo da budem direktor, ja sam stvarno mislio da sam spreman nakon 8 godina rada u klubu i napravili smo jednu onako dogovoru sa ovaj, tadašnjim trenerom Boškom Đokićem, napravili smo jednu mladu ekipu od momaka 20-21 godina, onako prilično je bila i dovolili smo dva iskusnija igrača
Jedan je bio Vukrad Ivojević, drugi je bio ovaj, Dušan Jelić. I to nam je bila ekipa. Jesi ti bio u toj ekipi? Jesi. Ti si bio taj, a Dule je došao na kraj. Dule je došao na kraj. Došao na kraj. Ako se ja mogu smatrati. Tako je, to ti si, da, i starijim, da. Ovo, i mi smo tada igrali KLS. I onako, kroz KLS smo onako videli da, da to ima smisla do kupa, gde smo htjeli u stvari da se izmerimo sa ovim ekipama koji igraju ABA ligu. I mi smo u četvrtfinalu pobedili Hemofarm, u polufinalu pobedili Zvezdu i u finalu protiv Partizana koji je bio neverovatno jak. Znači oni su tad bili stvarno mnogo jaki. Mi smo na poluvremenu vodili nešto 10 razlike. Moglo je da bude i više da su nam dopustili. Na kraju je nekim spletom okolnosti došlo do toga da smo izgubili, ja mislim, 4-5 razlike i Partizan je osvojio ovaj kup. Ali smo mi pokazali da možemo da igramo i ta sezona je posle do play-offa je bila opet ono borba da budeš u tih 5 ekipa ili bilo čak 4, nisam siguran. Ne znam se koliko smo izgubili tad. Ja mislim da smo izgubili samo jednu utakmicu, a finale? Da. Pa znam ja. Nećem se rezultata tačno, ali 3-4 razlike, ali smo vodili, ja mislim 15 razlike smo vodili. Imao sam neki očajan procenat bacanja, ovaj to, ali ono što nikad neću zaboraviti to i evo sad vidim tu sliku, ovaj bacam kontru Lazi, Laza 1-0. Maš. I gisa leđa. Da. Ono, lopta se odbije na pola terena. A ja sećam, to je bukvalno bilo tu da ih lomimo. Da, da, a ja sećam na dva za njih. Oni napad, mi branimo i oni promaše i mi da skočimo veseli preko svih, uzme i zakuca sa 2-4. I tu nas prelome. Mislim, teška je bila ovaj utakmica, ali smo mi igrali stvarno dobro. Onako, bila je dobra ekipa i mi smo kroz taj play-off na kraju uspeli da budemo u 4. Bili smo ispred Zvezde. I onda je to leto, nakon toga smo mi obezbedili plasman u ABA ligu, a Zvezda nije, počela opet priča o toj nekoj tehničkoj saradnji, da li je to fuzija, tehnička saradnja ili ne znam ja, ali veruj mi, to je svake godine bila ovaj, ta priča. Da, pričalo se to. Ja od kad sam došao u FNP, znam već 2003. da je bila ta priča, sećam se, zove me naš drugar Đole Matić, kaže, jesi bio da biraš kancelariju? Kažem, koju kancelariju? Pa na Kalemegdanu, kao dolazi do spajanja. Kažem, Đole, bre, pusti me, kakav Kalemegdan. Uglavnom, ovo se desilo na kraju te sezone, ja sam bio na moru, i ovaj, sećam se da su me zvali i kažu, došao je toga zvanično i da mi kažu da će ja biti direktor Zvezde. I onako, to je za mene bio jedan ozbiljan šok, je stvarno onako neverovatna čast u tom trenutku. Sad, ja imao sam tad 34, ja postavim direktor Zvezde. Kao, ko će bude trener, vamo tamo, Svetislav Pešić. I sećam se, ja generalno nemam taj strah od medija, od novinara, od televizija, intervju, onako, dosta sam opušten. Sećam se te prve konferencije na Kalemegdanu, bio je Nebojša Čović, Svetislav Pešić i ja. Isto je bilo novinara, pa ako nije bilo jedno 10 kamera, novinara. I bio je i oca Karanović PR i oca kao da je ta neki uvod. Ne znam da je Nebojša prvi rekao, ne znam kako je tačno išao red, ovaj, ko je šta pričao i kao ja da kažem. Mile, kad mi se zaglavila ovde. To je trajalo možda sekunde. Ja sam posle gledao taj snimak, nije se to ništa video. Meni je trajalo kao 10 minuta. Znači ja ono, dok sam izgovorio, pa sam malo nešto i rekao, neke gluposti. Aj, to je prošlo posle. Ali ovo... To je bilo, izvini, da, to je bilo, meni se desilo pred utakmicu sa Bayernom u Interkontinentalu. Je li tako? Bila je nešto sazvana konferencija. Mi došli tamo njih 100. Jeste. I evo sad će Ilić da vam objasni, ja... Da. Nešto, šta ja da vam objasnim, ne? Nešto sam tu prozborio malo, kada ja ustanem. Da, to je onako bio dobar početak, onako svi puni entuzijazma, međutim ekipa je bila u skladu sa mogućnostima, mi stvarno nismo imali, to je bila manje više ekipa igrača iz FNP-a, mi smo ušli u sezonu, doveli smo jednog stranca, to je bio Adam Morrison, koji je bio ono, čovjek došao sa NBA karijerom, bio, ja mislim, drugi ili treći pik na draftu. I onako, video se taj kvalitet. Sećam se taj neki prvi turnir u Bugarskoj smo igrali. Tako je. Kari je voleo te turnire u Bugarskoj. Ovaj, su blizu kući. Ovaj, on stvarno pokazao kvalitet. Međutim, videlo se tu odmah da neće biti lako između njih dvojice. I to je... Da, on je baš bio... Posle jedno dva meseca, mislim, ne znam da li je toliko i trajalo, video se da to nije to i... mi smo raskinuli ugovor sa Morrisonom i tražili smo najbolje moguće rešenje. I tad se desilo da mi dovedemo Omar Tomasa, koji je stvarno meni jedan od omiljenih stranaca, ovaj, s kojim sam sarađivao u Crvenoj zvezdi.
Jer je to je tip koji je već bio potpisao tad za Montepaschi. Međutim, bila neki problema sa papirima, neki lažni pasoš i ne znam šta je. Uglavnom, on ne dobije dozvolu federacije da igra i nije mogao da igra u Italiji. To je već bio, recimo, neki novembar, nešto. I mi ga ulovimo bukvalno tad da dođe do kraja sezona. I on je stvarno onako muški to odradio. Onako došao je sa par kila više, onako undersize, ne znam da li imao i 2 metra, a igrao je kao 3 i 4. Ok, došao, sretim se Kara i kaže, a u šta dovedo smo ovdje, ovaj nema ni 2 metra, onako guzonja jedan. Međutim, karakterno je stvarno bio onako momčina i dobar igrač i sve. On je recimo interesantnu priču, njemu su svi, ja mislim, u zatvoru bile. Mislim da mu je recimo brat ono dvostruka doživotna, otac u zatvoru, ne znam, a sestra mu recimo radi u zatvoru kao čuvar. Tako neka priča, ono, sestra teška. Sestra pazi na njih. Da, pazi na njih. Ali to je ta prva sezona bila gde smo igrali na kraju finale domaćeg prvenstva, puna hala, pobedili smo jedan put Partizan koji je bio onako dosta jak, poslije je bila ona utakmica poznata u Železniku, posljednja, ali se pojavila neka energija i krenuli smo u nekom pravcu. Sjećam se recimo jednog podatka, to ja kažem, mi smo te godine stavili sezonske karte, 10 eura su bile za tribinu, a Partizan je imao recimo 120 za tribinu zato što su oni igrali Euroligu. Znaš, mi smo imali jedan težak početak, znaš, onda imao si ljude koji su bili u fazonu, pa mi smo dolazi kad nikog nije bilo, mi bi kao džabe. Mi smo od starta rekli kao nema džabe karate i to do dan danas je ostalo u Zvezdi, što je sjajno. Uvijek su navijači kupovali karte i pomagali na taj način klubu i da, faktički to je pomoć da. Klubu koju ti daš. Tako je, apsolutno. Me sad zanima, ti si direktor, tu sad kreće očekivanje navijača, licitiranje igrača, trenera, ajde, trener se manje više u početku odmah već znao. Ali vidi, to je bilo za tu prvu sezonu, da, znači nekako je krenulo, ajde kao da vidimo koji je taj budžet koji nam treba, mi ne igramo evropsko takmičenje. Mi igramo samo ABA ligu, to su ti igrači koji imamo, za to imamo para i bila je priča, nećemo da krećemo opet neke priče, evropska zvezda, preko noći i tako dalje, nego hoćemo da napravimo klub. I kad napraviš klub, znači sa svojim menadžmentom, mlađim kategorijama, prostorijama, marketingom, PR-om, onda ide rezultat, rezultat ne ide preko noći. I bila je ideja da se dovede jedno veliko trenersko ime, kao što je i tada i sada bio Svetislav Pešić, da pokušamo na taj način da napravimo iskorak napred. Mi jesmo sigurno napravili iskorak gore, jer na kraju krajeva Zvezda igrala finale domaćeg prvenstva za razliku od godinu dana pre toga kada je bila peta. Da. I finale kupa, tako je. Tako da onako, dosta toga je urađeno te prve sezone, ali na kraju godine je Kari otišao. Znači, Kari otišao. Mi smo krenuli malo ambicioznije sa rosterom. Ako napravljena malo bolja ekipa po imenima, dovedena su neka tri stranca u početku, došao Nelson, bio Elton Brown i tako. Ne znam ko je bio još, Almond neki je došao, bio na početku, posle ga je zamenio Denis Scott, ali su došli recimo Boris Saović, Marko Simonović, Igora Kočevica vratio, bili su tu neki starosedeci, Branko Lazić, bio je Vuk Radivojević i tako, dobra jedna ekipa. Međutim, Partizan je bio mnogo, mnogo jak tad. Ja iz ove perspektive vidim šta je u stvari suština bila. Mi smo pokušavali stalno nekim stvarima oko terena i tako dalje, ali ključ bio teren, gde su oni bili jači od nas. I oni su kontrolisali možda neke stvari na terenu, mi smo pokušavali da uradimo nešto van terena, ali na kraju kad dođeš igraš 5 na 5, teren ne laže. Ja sam to razumeo kasnije kad smo mi pobedili Partizan u sezoni 14-15, da je u stvari ključ svega teren. Znači, mi smo i te godine pokušavali, te godine se Zvezda vratila na evropsku scenu, igrali smo Eurocup, puna hala, to je sezona 12-13, onako dosta uspešni. Te godine je bio nepoznati Final Four u Laktašima kada je Zvezda uspela da se vrati u Euroligu. I onda automatski to je bio još neki dodatni vetar u leđa da u narednu sezonu uđeš sa još većim entuzijazmom i još onako jačim sredstvima. Dejan Radonjić je došao pred taj Final Four u Laktašima za trenera i normalno to leto su svi bili onako kao to je to, sezoni 3-4, kao sad uzimamo, sad moramo da skinemo Partizan i tako dalje. Sezona krenula super, napravili smo jednu dobru ekipu, ne znam, došao Jaka Blažić, Blake Shield je došao, tad je došao Jenkins prvi put, ne znam, ko je došao od ovih, Ita Radenović je tad došao. Dakle, jedna dobra skup onako stranaca i domaćih igrača. Međutim, opet je došao do toga da smo igrali taj finalni turnir ABA lige
da jednostavno mi kao klub možda još nismo bili dovoljno jaki. Znači mi nismo znali da ovaj, iznesemo taj pritisak i tako dalje. Igrao se u areni finalni turnir i mi smo tu utakmicu polufinala sa Cibonom izgubili. Ja mislim da smo šutirali trojke 31-3. Tako nešto, ili čak 32-3. Znaš kad ono ne ide, znači ti ne možeš ništa ne ide, da uradi. Ne ide, ali si uporan i nastavio. Tu si, da, i ne ide. Mi smo tu izgubili utakmicu. Ja sećam, igrao se dan za danom. Sutradan su igrali Partizan i Cedevita. Mile, ja sam seo posle utakmice ispred arene, seo na ivičnjak i kažem, to je to, gotovo. Znači, ti ne, samo su finalisti igrali opet Euroligu, mi ne idemo Euroligu, znači sve ovo što smo radili 3 godine, propade. Sve pa... Ja sada ja ne mogu da ustanem. Ja kažem, sutra neće da svane. To je moja poznata priča. Kad ja pričam nekom kad je teško, ja kažem, ja sam mislio sutra neće da svane. Međutim, sutra dođe onaj Smith, ubaci, kako se zvao? Smith, ja mislim. Ne sećam se, ali da. Iz CD-vite, ubaci čovjek trojku preko celog, Cibona odustane, mi se vratimo i mi Euroliga ovaj, naredne godine. Međutim, opet dođe i finale domaćeg prvenstva, Partizan nas opet pobedi. Opet nas pobeda u tim nekim pričama, mi opet nismo bili dovoljno jaki i tako dalje. I u stvari, tad je malo splasla ta neka tenzija oko košarkaškog kluba i u narednu sezonu, kao da su ljudi ušli onako sa manje očekivanja. Mi smo napravili par nekih rokada. Da, evo ih već 5 godina ništa nisu. Vidi, veruj mi, posle tog finalne utakmice domaće lige, mi smo izgubili od Partizana. Prvo smo dobili, ako sećaš, bilo je nešto ono 5-3 se igralo, ovaj, pa se dizala tenzija, pa ne znam, ja neću igram za reprezentaciju, ja ću da igram, pa mi tu nismo znali da plivamo. I uglavnom, mi izgubimo od Partizana, pa tenzija s našim navijačima na kraju. Onako, baš je bilo turbulentno. Ovaj, i ja sećam se, Nebojša i ja sedimo u Basketlandu u 1:30 ujutro, nas dvojica sami. I kao šta da radim, on kaže, svi živi, traže ono da se skloni Deo. Ja kažem, šefe, sad ako ga sklonimo, dolazi novi trener koji će kaže, nama treba opet 2 godine. Treba mi novi stručni štab, treba mi novi... A ja kažem, mi vremena više nemamo. A na kraju kraja već se videlo da Partizan onako polako pada, a mi smo već imali manje više skocka, mi smo napravili možda neke 3 rokade za narednu sezonu i to je bilo to. I ovaj... mi odlučimo da ga ostavimo. Baš je bilo onako napeto, svi su sa svih strana, mediji, navijači, da se sklanja Deo. Međutim, mi smo tada odlučili to veče da Dejan ostane. I naredne godine nekako sa manjom euforijom u tom trenutku mi smo već imali Bobija Marjanović, pa recimo došao je Mike Cirbes, koji u tom trenutku totalno nepoznat. Došao je Marcus Williams, koji je bio poznat u tom trenutku, ali nekako ljudi nisu ga kapirali da on može bude taj koji će da vodi ekipu. Potpisali smo Kalinića i Dangubića, recimo, sećam se da je to bilo kao šta da odimo ova 2 kamenca, ono kao prilike šta će oni da radimo. Došao Stefan Jović, kao mi se pojačavamo, kao mi napadamo Euroligu, a doveli smo 2 igrača iz Kragujevca, a oni su tad ispali iz ABA lige. Znači, to je ta bila neka ono, neko zvezdaško razmišljanje. Međutim, ta sezona je stvarno bila ono, to je ta bila sezona. Mi smo svi mislili će biti sezona pre, a mi smo u toj sezoni u stvari napravili ono što je trebalo. Osvojili smo i kup, osvojili smo ABA ligu, osvojili smo ovaj domaće prvenstvo i to smo ABA ligu, to je ono, kada razmišljam, to su mi u stvari najdraže utakmice moje, jer to je bila tolika jedna tenzija i toliko jedan naboj tih dana. Tad je bilo ono poznato sačekivanje navijača ispred Pionira da nam daju podršku kada smo ovaj, nakon 1-0 i prednosti domaćeg trenera izgubili drugu utakmicu. I bilo je 1-1 i mi smo išli Partizanom na mnogo, tad se igralo na 3 dobijene u polufinalu i bilo je ako oni pobede 2, oni idu u finale automatski, oni idu u Euroligu, mi ne idu. I sećam se, tad je bio razgovor, došao posle tog drugog poraza, sastanak, sećam se Nebojša i Dejan, i ja sam bio tu i Nebojša meni kaže, izađi, hoću ja s Dejanom sam da pričam. Iako to je onako retko bilo, uvek smo bili tu zajedno. Kratko je trajao sastanak, Dejan je izašao i otišao. I ja uđem kod Nebojše, ja kažem, šta kaže Dejan? Kaže, ja nemam pojma. On mi je rekao, ništa vi ne brinite, samo sedite, prolazimo, pobeđujemo, idemo u finale, osvajamo finale. Ja kažem, i šta sad? On kaže, ništa, ja mu verujem. Ja kažem, i ja mu verujem. Nekako je Dejan to onako u tom trenutku stvarno, i on je nekako, ja mislim, ima samopouzdanje. Samopouzdanje i tako dalje. Ekipo. Možda je taj neki pritisak prebacio na sebe i
te dve utakmice su stvarno bile neverovatne. Ja sećam se na toj drugoj utakmici je nešto Jaka Blažić slučajno udario Milutinova u oko, pa bilo pitanje da će Nikola da igra tu treću utakmicu. I sećam se kad smo ušli na zagrevanje, prvi koga je deo posao bio je posao Jako. Kaže, idi ti unutra prvi na zagrevanje, ne znam, oni pomoći trener. Idi testire. Idi testire. Vidi, unutra je bilo jedno 10.000 ljudi. Znači ono Pionir prima 7, sve crno. Znači to je bilo, ja ne mogu ti objasniti, međutim, to je tako jedna dobra utakmica, to je jedna, što ja kažem, ABA Liga klasik, pobedili smo tu utakmicu, pobedili smo i ovu sledeću i otišli u finale, tad pobedili CDVT u finalu 3-1 i obezbedili opet plasman u Euroligu. I to je neki, onako, najlepši period, baš sam pričao sa ženom, juče smo nešto pričali i tako komentarisali, kad sam je rekao da dolazim kod tebe i ona kaže koliko nam je ta zvezda i košaka dala lepih trenutaka. Tad je recimo te naredne sezone kad smo osvojili, onda su ljudi očekivali još neki veći iskorak. A mi te godine pogrešimo recimo 4 pojačanja. Pogrešimo Skorcijanidisa, Ryan Thompsona, Gal McKayla. Ono, međutim, u toku sezone dovedeš Vasu Mitića, dovedeš Kinzija, dovedeš ne znam Štimca i tako dalje. I te recimo naredne godine te utakmice evroligaške su bile, to je bio takav jedan spektakl, da, to je bilo. A mada sad mislim da je malo to plasnulo ta atmosfera, pa da nije naš, možda malo sad više na fudbal. Malo se zasitio, da, i fudbal je verovatno. Znaš kako, mi smo te godine izgubili od Reala i Himke po 40 gostima. To je bilo u trenutku kad smo sad su igrali od 4 grupe po 6. Mi smo tad menjali igrače i dok su oni sad stigli kod nas u Beograd na utakmice, mi smo se onako, vidi, ja sećam, dolazi nam Real, to uvek pamtim, ja onako sačekujem ih, oni ulaze tamo ono od partera B, to je jedno dva sata pre početka prepuna hala. Ja sećam se, ulaze ono Sergio Rodriguez, Rudy Fernandez, Ljulj, to grmi sve, oni ovako gledaju od ozgo, znaš ono, ti vidiš bre strah u njihovim očima, kreće utakmica, Quincy Miller, tad smo ga doveli, Quincy neku seriju trojki, a mi bukvalno igramo ono, sećam se tu utakmicu u jednom trenutku, kad smo pričali oko mladih igrača, u jednom trenutku lomi se utakmica, nama su na terenu Rebić, Tejić i Gudurić, koji tad imaju 20 godina. Lomi se utakmica i mi na kraju pobeđujemo Real, pobeđujemo Himki i na kraju igramo sa Bayernom. Ko pobedi ide u top 16. I to je ona isto legendarna utakmica gde mi pobeđujemo. To je bilo onako jedan festival košake. To je takva navala za karte bila. To je danima, to je redovi, znaš, nije bilo ono sad elektronski i tako dalje. Zovu, mole, kume. To je bilo onako prima hala 7, a to uvijek je bilo po 9-10.000 ljudi. Znaš, to je bilo onako van svake pameti. Ali atmosfera i ta oko košake. Možda tad nije bila tolika euforija oko fudbala, jer je možda Partizan bio na tom nekom višem nivou, pa je onako mnogo više zvezdaša išlo ka košarci. Da, ovo je bila jedna ta zvezdaška dobra stvar u tom momentu koja se dešavala i svi su se okrenuli ka košarci. Reci mi sad ovako, koliko je zapravo teško podići takav jedan klub od ono kad je bila fuzija, to je faktički ništa, minus, bunar, do ove veličine gde je sad? Ja imam jedno mišljenje generalno oko života i oko posla. Po meni su ključ ljudi. Znači, mora da okupiš dobar tim ljudi koji će da daju uvek 100% na tome. Znači, Zvezda, ali kao i Partizan, ne priznaju da neko dođe da odradi posao dvije kući. Znači, to nije posao koji ti radiš od 8 do 4. To je posao koji ti radiš ceo dan. Ja recimo, čak i u FNP-u kad mi se rodio Nikša, svećam se, Nebojša me zove da mi čestita i kaže, ideš sutra za Zadar. Ja kažem, pa rodio mi se sin. Kaže, da, znam, žena ti u porodištu s njim, majka ti čuva ovog starije, kaže, hitno je, moraš da ideš nešto ono, ja šta ću, ne smijem ni da pijem, tada što ujutru idem za Zadar. To je takav posao. Znači, veruj mi, ključ i svega bilo okupiti prvo ljude koji su onako, mi smo napravili bukvalno management, tu je bilo par ljudi koji su ušli u klub još iz FNP-a, ali recimo došli su ljudi za marketing, došli su ljudi za PR, došli su ljudi za mlađe kategorije. Ključ svega je bio Nebojša. Znači, Pokretač svega i on je taj koji je nas otprilike dao nam je odrešene ruke u nekim situacijama, mi smo znali to posle da radimo i ono što je bilo ključno na kraju, bio ključan trener. Kari je došao možda prerano,
A Deo je došao u pravom trenutku. I Deo je sa nama zajedno gradio tu celu priču i on je možda imao svojih grešaka koje smo imali i mi i tako dalje, ali to je sve jedan redu se događa kako da dođeš do finalnog proizvoda. A finalni proizvod je osvajanje titula, trofeja, igranje Evrolige i tako dalje. To je bio ključ. Da okupiš dobre ljude, sponzorski, koliko si mogao da uradiš to u početku, ti si uradio, malo posle krene država, malo neki drugi sponzori, publika to prepozna, krenu da se prodaju karte, sezonske karte i ti malo ukapiraš neke stvari u hodu i to je to. Ali ključ je što se bio napravio jedan dobar tim ljudi koji je to u stvari iznao. To je ključ. Znači nema tu, recimo Partizanu je bilo malo drugačije. Mislim da su oni, kako je, smo išli ka tom delu da ih mi pobedimo, mislim da su tu ljudi nestajali, da tu na kraju ostalo dosta na 2-3 čoveka. Ovdje u Zvezdi nakon malo bio širi tim ljudi koji je svako davao neki svoj doprinos i to je bila, mislim, ključna tačka gde smo mi uspeli da možda da prelamo. Iako, mislim, i tada, a i sada, da su opet ključne dve osobe. Mi smo svi promenljivi. Da sam ja bio direktor tad, posle neko drugi. Mi smo svi promenljivi. Ključne dve osobe su Nebojša Čović i u ovom trenutku Dejan Radonjić. To su dve ono karike koje drže sve ostalo. Ovi ostali, mi svi mora da radimo naše, ali negde iz nekog drugog plana. A recimo sad kada spominješ Nebojšu, kako je sarađivati s njim, ajde kaže, bio si na toj funkciji direktora, kako je? Ja sam s Nebojšom radio 16 godina i ja njega veoma, veoma poštujem, čak i recimo kada sam prestao da radim, ja, moj odnos prema njemu je ostao isti. Uvijek sam onako u društvu znao da kažem ono moje mišljenje o njemu i on je onako težak za saradnju, ali težak je za saradnju kao oni nastavnici u školi koji te najviše teraju da učiš, a ti u stvari posle kapiraš da su oni najviše naučili. E, ja sam od njega mnogo naučio. Ja na kraju krajeva ne bi postao ni direktor Zvezde da ja nisam to zaslužio, ali mi je opet on dao šansu. Ja sad, moji sinovi znaju da je njihov otac bio direktor Zvezde i ja sam deo istorije Crvene Zvezde, možda direktor sa najviše osvojenih trofeja. Eto, to mi on omogućio. Znači, moj prvi susret sa njim je bio takav što je on tad bio mnogo više angažovan oko Kosova, oko politike i tako dalje. Ja sam ga vidio te prvi put tek posle nekoliko meseci, ali nekako sam ono usput znao sam uvek gde je moje mesto. Nikad nisam se ja gurao nešto previše, ni blizu, ni daleko. Znao sam gde mi je mesto. Imali smo mi naših različitih mišljenja u toku našeg posla. Ja sam znao njemu da kažem, kad mi on kaže, pa ti uvek nešto drugačije. Ili mi kažem, ti kažeš uvek ono kao ulaziš u neku svađu sa mnom. Ja kažem, ja vam samo kažem moje mišljenje. Ja neću da klimam glavom da vam kažem da je to tako ako vi kažete. I on je volao to. On je volao razmenu mišljenja u mnogim stvarima. Tako i danas. Mi i danas znamo da se posvađamo, znamo da budemo korektni, on radi svoj posao, ja radim svoj posao i kažem ti, kao što recimo poštujem i dan danas Mišu Lakića kao neko ko mi je obeležio jedan deo mog života, tako vrlo poštujem i cenim i Nebojša Čovića koji mi je obeležio onako prilično jedan neki 4 olimpijska ciklusa, što da kažem, 16 godina, nije lako, što kažu neki, treba bi dobiješ beneficirani radni staž, ali koliko god je bilo teških stvari, toliko je bilo nekih fenomenalnih stvari i ja kažem, ko ono u vojci kad izađeš, setiš se samo lepih stvari, tako da ono, skidam kapu njemu i dan danas, iako sad nemamo neku relaciju, onako ja sam malo udaljen od cele priče, ali cenim to što oni rade i vrlo pošto. Ne, kroz priču sa nekim drugim ljudima, mislim da je fantastično biti pored njega da naučiš posao, da vidiš. Pa treba imati stomak za razne stvari, treba biti dostupan 24 časa, treba raditi kako on. Vrlo je teško njemu da kažeš, šefe, umorio sam se, radio sam 12 sati kada on radi 16. Znači, u tom nekom... Da, moraš da ga pratiš. Vidi, ali on je taj, sad ako ga pratiš, ti se uhvatiš za njega i on radi svoje. Ako se ne uhvatiš za njega, otpadaš i ide sledeći. Ja sam uspeo, ja sam pratio to koliko sam mogao. Na kraju kad sam odlazio Zvezde, ja sam upravo to i rekao, ja šefe, više nemam energije. On mi je predlagao da uzmem i malo duži odmor i da ne, jednostavno, ja više nemam energiju ni za koga, ja moram da odmorim, jer
traži veliko odricanje, traži veliku energiju i rekao sam ti, to nije posao raditi u Zvezdi, ljudi vide sa strane, oni vide samo onaj finalni proizvod, teren, puna hala, pobeda i misli ide se kući. Meni je najgori dan bio u Zvezdi kad mi proslavimo titulu, probudimo se ujutro, dođemo na Kalemegdan i sednemo, izbacimo stolicu na Kalemegdan i razmišljamo kako da pokrijemo sad sva dugovanja i sve što imamo iz prethodne godine, a već ti je taj dan krenula nova sezona. To je stvarno jedan onako kako je zapravo, posao. Koliko je zapravo teško obezbediti sredstva za tako jedan veliki klub? Mnogo je teško. Da kažem, ne postoji definisan sistem finansiranja vrhunskog sporta. Mislim da je to jedan od ključnih problema. Kada bi se tačno znalo da postoje određene skale, da kažeš to je to i nema više ili manje, mislim da bi tad bilo lakše. Jer ti ako znaš, možda kažeš, ljudi, mi nemamo za više. Mi imamo recimo 5 miliona i to je to. Ako uspemo da nađemo još nekog sponzora, ali kod nas su svi sponzori povezani sa politikom. Ja ću da okrenem sad, ne znam, ovu firmu da kažem, e, daj tamo Partizanu 100, Zvezdi 200, a ja ću tebi da pomognem ne znam oko ovoga. On će kaže, e pa dobro, to tako funkcioniš. Da. Znači, malo ko će da prepozna marketinški potencijal u Zvezdi, ima i toga, ne kažem da nema. Ali to nisu sredstva koje omogućavaju Zvezdi i Partizanu da oni funkcionišu normalno. Ogromna je pomoć države i to ne sad, nego prethodnih x godina i ljudi greše ako misle da postoji. Sad da država povuče ručnu, Zvezda, Partizan u ABA ligi bore se za opstanak. Da, ali bi, mislim, onda bi trebali da se potrudi marketing služba da obezbedi dovoljna sredstva za... Pa nije to ni stvar samo toliko marketing. Jeste. Kako funkcioniš u... preko normalni klubovi da. Koji ne zavise od države. Mi nismo preko i nismo normalna sredina pre svega. A težimo ka tom nekom zapadu da to sve bude, ali opet ja mislim dok se ne privatizuje, kako se kaže. Problem je što su klubovi državni. Znači oni su, ne znam kako sad ide pravno, da su udruženja građana i tako dalje. Znači zvanično su državni klubovi i država treba da proceni koliko treba da ulaže klubove. Normalno ti klubovi šalju neku dobru sliku u svet, pa ne znam, ta Zvezda ili Partizan pune hale, evo vidim Partizan sad igra sa Bursom, bit će puna hala, arena. Mi smo punili arene ranije, Partizan pre toga. To su neke lepe stvari i to je recimo kao da ulažeš u neki turizam. Ti privlačiš možda neke ljude da dolaze i tako dalje. Ali ne postoji način da ti ograničiš, jer Zvezda i Partizan stalno jure jednog drugog. Ja uopšte ne mislim da je tragedija. Mi recimo te godine poslednje kad smo izgubili od Budućnosti u finalu, ja sam rekao, ja ne mislim da je tragedija, što više nećem igrati Evroligu u narednu sezonu. Ja sam tad Nebojši rekao to večer u Podgorici, možda je i dobro, jer već sam vidio da ne možemo da napunimo halu, dođe Fener, nama dođe 5000 ljudi u Pionir. Znači, možda su se ljudi malo i zasitili, možda mi malo trebamo da se regenerišemo, osvežimo, jer ja mislim da ćemo onda naredne sezone možda biti spremniji, možda će ljudima opet onako vratiti se ta neke želja za utakmicama. E, to je ono što nama, mi sve shvatamo kao tragediju, uopšte nije tragedija. Kažem, i sad ako Partizan ne uspe da uđe u Euroligu, pa doće sledeće. Ako ne uđe sledeće, pa uće one tamo. Jednostavno, desit će se taj trenutak, ne treba biti nestrpljiv. Ja to sad i kad pričam sa igračima, oni kao, moram ovu godinu. Pa kažem, ne moraš ništa. Znači, ne moraš ništa, to samo da bude jedan... opterećivanje. Samo opterećuješ sebe. E, ovde u svemu tome dolazi do opterećenja, sad stvara se ta neka tenzija, atmosfera između Zvezde i Partizana, kao ko će da pobedi, kao, znaš, ono, to je rat svetova. Ma nije, ljudi, to je sport. To je sport, ok, treba na kraju krajeva, uvek su oni, makar u poslednjih tih par godina, oni koji su bili na terenu, oni su bili najnormalniji, najmirniji. Mnogo više se pravila tenzije oko, pa onda malo i mediji naprave njima zbog tiraža i tako dalje, pa možda ljudi koji su u klubu, mislim, i ja sam bio deo toga, ja sam učestvovao u tome. Povučete jednostavno to. Ja sam recimo nakon utakmice Budućnost Zvezda, kada smo izgubili, stvarno je bilo svega i svačega dole, vratili su u Beograd i ja poslao čestitku u Budućnosti. Čestitamo na osvajanju ABA lige i plasmanu u Euroligu i kao sjajan uspeh. Sećam se, Nebojša me zove, ono, grmi, kao, pa što smo im slali, ovo, ne, kažem, pa šefe, zato što smo mi veliki klub. I mi kao veliki klub treba da im pošaljem, pa kao mi priznajemo da su oni, pa ja kažem, priznajemo.
I oni su osvojili, a mi ćemo na taj način njima da pokažemo koliko smo mi veliki. I on kao, jeste, u pravu si, vamo tamo, naredne godine Zvezda pobedi, budućnost, budućnost ne, ne pošalje čestitku. I onda krene zezanje po Twitteru, ovi šalju tamo o budućnosti, kad šaljete čestitku i tako dalje. Ma to prođe za godinu dana, znaš, prođe za čas godinu dana i ti opet uzmeš u priliku da se boriš. I koliko Partizan godina nije osvojio ABA ligu? Od 2014. I? Pa ništa, evo, bore se i dan danas. Da će osvojiti ove godine? Možda hoće, možda već. Ako ne osvoje, pa osvojiće. Doći to. Znači, nema tu tenzije. Ima to sledeće, bi malo treba bude. Ima sledeće. A reci mi sad, povlačiš se iz Zvezde, kako si ti odlučio za, ajde kažemo, agenturu, da se baviš tim poslom? Da. Ja sam u martu odlučio da dam otkaz u Zvezdi. Gledali smo neku utakmicu u Barceloni, onako prilično smo ružno izgledali na terenu, onako neka tenzija je bila i jednostavno kad je meni kliknulo da ja više ne mogu. Ja sećam se da sam otišao pravo od tog mesta gde sam sedao napolje da javim ženi da ću dam otkaz, ona već zaspala, nije znala ni gde. Nebojša me zvao kao, pa je vidi, nije bilo dobro, loše smo izgledali, ono kažem, ja da vam kažem sad, ja više ne radim u Zvezdi. Onda on kao, pa dobro, sačekaj, nije trenutak, kažem, ne, ja vam kažem sad, pričat ćemo mi kad se radi, ja sam sad odlučio. I to je bio prvi i poslednji trenutak da sam ja nekad ušao u slačionicu, ja nikad to nisam radio, da ja uđem u slačionicu, niti je Nebojša ulazio, i tad je bio trener Dule Limpijević, ja sam pitao sam ga da li mogu da se obratim igračima, on kaže svakako i tako dalje. Ja sam dosta onako nekih stvari emotivnih rekao, baš onako bili loši na terenu, onako nisu ošte cenili to gde su ni šta su, i ja sam bio onako prilično emotivan i ja sam tada rešio da više neću da radim. I to je tako prolazilo, to je bilo, mi smo tada recimo čak i bili prvi u ABA ligi, još nije počeo ni play-off, znači ja nisam otišao iz Zvezde zato što mi nismo uspeli da obezbedimo Euroligu, ja sam to samo rešio još ranije. I kako je završila sezona, ja sam imao nekoliko razgovora s Nebojšom, nisam želeo stvarno da ostajem. I jednostavno rekao sam porodici moji da hoću sledeći godinu dana da ne radim ništa. Imao sam taj svoj klub gde sam onako pomagao sve vreme i tako dalje, ali teo sam da budem malo sa porodicom i ja da odmorim. Eto, i to mi je bilo onako, ja nikakvu ideju o agenturi ili o bilo čemu drugu nisam imao. I rekao sam da neću da razmišljam do nove godine i bila mi je želja da tek narednog septembra krenem da radim nešto. I tako je bilo. Međutim, počeli se javljaju već od septembra, neki klubovi su me zvali da bi želeo da dođem da radim, pa sam imao razgovore sa nekim drugim agencijama isto, onako i neke konkretne razgovore i tako dalje. Međutim, tamo negde u oktobru sam bio da gledam, pošto ja stvarno obožavam košarku i ja sad kako dođe ABA liga, recimo od petka do poneke, ja pogledam sve utakmice, KLS volim da gledam, sve gledam utakmice. Ja sam otišao tad na onaj super kup ABA lige i sa mnom je bio u društvu Marko Jelić, koji je moj kolega i moj prijatelj, koji u tom trenutku prešao iz njegove stare agencije Entersport, prešao je u Oktagon i postao jedan od šestorice direktora Oktagona za Evropu. I on mi je rekao, objasnio mi šta radi i koja mu ideja, tako smo šetali po Banja Luci uveče i on mi kaže, hoću da napravim jaku kancelariju ovde, mi se širimo, mi smo mlada agencija i tako, objasnio mi sve i kao kakav profil čoveka i traži i on to meni objašnjava koja ideja i kaže, pa treba mi neko kao ti. Ja kažem, pa ti mi daj neku ponudu. I on onako stane, sećam se, to neka noć bila, on kaže, za tebe otvaram ti vrata, šta god budeš teo. Ja kažem, vidi, prva stvar mi je da ja, sad je oktobar, ja ne želim da radim ništa do septembra. On kaže, ja ću te čekam do septembra. Znaš, i odmah mi je onako dao onako na važnosti i ono što mi je u stvari bilo ključno u cijeloj stvari, ja mislim, prvo što se mi poznajemo i privatno i znamo onako i porodično, on mi je rekao, dođi da radiš sa mnom. Znači, nije mi je rekao, dođi da radiš za mene, nego da radiš sam, da zajedno kreiramo i ovu neku priču i ja imam neku ideju i tako dalje. I to me nekako kupilo. Kažem ti, imao sam još nekih razgovora i tako dalje, međutim, odlučio sam bio za ovo i od septembra sam eto krenuo da radim. Kako izgleda sad? Ti si, vamo si, što bi se reklo, kroz klub prošao sve pozicije, imao si, bio si u mogućnosti da pregovaraš s tim istim agentima, tvojim sadašnjim kolegama, pa verovatno tu nekad nije bilo dogovora, pa je bilo i nekih nezgoda, i sad ti prelaziš na drugu stranu, kako taj moment me zanima. Vidi, baš sam pričao i puno o tome.
Ja sam u stvari ostao za istim stolom, samo sam promenio mesto. Znači ja sam sedao ranije tu, a sad sedim ovde, ali ja opet znam o čemu se priča za stolom. Znači meni je tematika poznata. I baš zbog toga što mi je tematika poznata, ja sam se odlučio za oktagon. To mi je bila želja. Ja recimo imam poštovanje stvarno prema tim kolegama koji rade i neko radi to uspešnije, neko manje uspešno, ali način na koji ova agencija radi je ono što mene u stvari privuklo, način i posvećenost klijentima i tako dalje. Ali morao sam neke stvari u hodu da radim, normalno bez ikakvog pritiska ušao sam u celu priču kao neko ko je nov, ali sam donosio neke druge stvari. Donosio sam kontakte, donosio sam relacije sa klubovima, sa ljudima koji rade u klubovima, sa igračima nekim i tako. To je nešto što sam ja donao. Međutim, neke stvari sam uspeo u hodu da ulovim. I evo, već mi je ovo treća godina i onako mogu da kažem da baš volim ovaj moj posao. Znači, to je neverovatno. Ja sada nekako, ja gledam sada recimo i utakmice i odem i Zvezdu i Partizan i tako da, i to mi sve super. Ali ne vidim sebe da bi mogu da se vratim u neki klub jer sam se skroz pronašao u ovom poslu. Znači, baš mislim da je to nešto što je za mene. Da, leglo ti je. A sad, ajde ovako, ti si u nekoj poziciji, trebaš nekog igrača da potpišeš, da ga zastupaš. Jel ide ona klasika ulepšavanja priča, upakovano da to bude, ili mu kažeš u lice kako stvari stoje? O tome se radi. Zašto sam ja izabrao oktagon? Ja stvarno verujem u ono što pričam. Ja stvarno stojim iza toga. Znači, ja ne pričam njima nešto što se neće desiti. Jer ja, moj način komunikacije nije taj, ja potpišem igrača i vidimo sledeće leto. Ja se bavim njime, da li je to utakmica bila, pa da li on igra KLS? Ja dođem, pogledam. Ja sam pre dve godine išao u Pančevo da gledam Tamiš 12 puta. Jer sam tamo imao neka dva klinca, od njih dvojice, obojice su sad u FNP-u, jedan je Pavićević, drugi je Manojlović. I pitanje je da će završiti. Znači, ja generalno njih nemam nikakav benefit, ali ja idem i stvarno ih pratim. Ej, bilo je dobro, nije bilo dobro. Znači, ono što ja njima kažem, kad predstavljam sebe agenciju, ja apsolutno stojim iza toga. Ja ne ulepšavam da kažem, vidi majstor, ćeš NBA. Ja to ne mogu da mu kažem. Ja mogu da mu kažem, ako je stvarno talentovan i izgledao, da mi imamo predispozicije za NBA, a da je put neviđeno dugačak i dalek. Ali ono što ja pričam, ja u to verujem i meni to olakšava priču. Ja toliko sam emotivan u tom nekom delu i toliko uživam u stvarima da kad, recimo, spomenuo sam ti baš Amara Gegića ili recimo ovog momka Nejadana Erandžića. Znači, to su momci koji su bukvalno ono iz KLS-a sa nekim našim dobrim idejama, dogovorima, došli toga da sad recimo igraju ABA ligu na nekom onako solidnom nivou. A bili su pre toga, ne znam, u KLS-u igrali za 500 eura. To je po meni super, jer ja mogu da pomognem nekome da koji je ono bio na nekom nižem nivou, mogu da mu pomognem da dođe mnogo viši nivo. I normalno, počeli su igrači da prepoznaju, jer ne mogu moje kolege koji normalno su možda i na nekom višem nivou, imaju staž i tako dalje, da daju istu energiju koju su davali pre 20 godina i oni možda imaju neke svoje prioritete. Što je normalno, je prirodno. I normalno, a svaki igrač, ali onaj koji igra za 1000 i ne znam Nikola Milutinov koji igra za mnogo, mnogo veće pare, pa si oni zaslužuju ovaj podjednak tretman. Ja verujem i viđam se s igračima s kojima ono možda bude nešto za 5 godina, možda bude za 3. Ali to je moj posao i ja ga tako shvatam. I nije mi ono kao, ja, ko će se vidjeti s njim? Ne, apsolutno ne. I sa roditeljima kad razgovaram i tako dalje. Jer imam iskustvo, imam znanje, imam mogućnost i ono što je nevažno, imam energiju. I onda mi to olakšava da ja guram celu priču onako kako ja želim. Ovo što me zanima sad, vi kao agencija se bavite nekom edukacijom tih vaših klijenata? Apsolutno da, apsolutno da. Pogotovo je to za ove mlađe. Mi imamo i naše financije, imamo advokate koji se bave i pravnim delom, ali recimo ta edukacija nam je dobra što, pogotovo kod ovih mlađih igrača. Recimo, imali smo jednog momka s kojim smo sarađivali, koji je bio zadužen za medije. I onda je on recimo imao svoja neka predavanja i za javni nastup. Pa da, znaš, generalno upotreba društvenih mreža, zloupotreba i tako dalje. Znači, to su neke stvari koje su dobre. Ali veruj mi, i kod ovih momaka koji se sad pojavili, koji su možda bile na nekom nižem nivou, pa sad su izašli na nivo ABA lige, ti moraš njih stalno da edukuješ.
Znaš, kao, trener me nije pustio, ovaj mi nije dodao loptu. Kažem, čekaj, ti si profesionalac. To su stvari koje idu u opisu tvog radnog mesta. Nije sve idealno, ali ti njemu uvijek moraš da ispričaš šta sve on ima u odnosu na ono što nema. I onda kad vidiš da je otprilike to što ima mnogo više, on će kaže, čekaj, što, ono, zašto pravim problem da ga nema? E, to je ono što... Da bude svestan, mi nastupamo. Da bude svestan. Ključ svega što se mi kao agencija stvarno bavimo našim klijentima. Ne kažem da to drugi ne rade, ali se stvarno bavimo. Znači, to je ono od prvog do poslednjeg dana, ovaj, želimo da budemo uz njih, jer to je suština svega. Ja sam, recimo, kad sam počeo da radim, sećam se kup u Nišu, tad je Vanja Marinković prešao kod nas. I bio je kod nas možda nekad 4-5 meseci, tako nešto. I Partizan je osvojio taj kup, igrači slave na centru, Marko i ja smo bili tamo pored terena i vidim Vanju koji se okreće, odlazi od igrača, dolazi, grli se s Markom, ono, aj sa mnom, ja sam tek došao, ali ja kažem, meni to suština. Znači, meni nije samo suština, potpisali smo, uzeli smo lovu, ono, lova je tu, bit će lova uvek, ovoliko onoliko znaš da nam je to dovoljno život. Ali ako ti možda radiš posao koji kod tebe probudi tu neku emociju, energiju, onda radiš pravi posao. E, meni taj posao, ja ga radim. E, to je ono zašto ja, ovaj, zašto mi se sviđa, zašto verujem. I onda mi apsolutno nije teško da pričam s nekim klincem koji možda neće ni biti, ali ja hoću da mu pomognem. Pomoći njegovim roditeljima, pa usmerit ću ih na kraju krajeva, reći im, jasno, da, šta je možda dobro. Smernice. Pa vidi, na kraju krajeva reći im kako stvari jesu. Znači, neću da im kažem, trener vas ne voli, a vaš sin je super. Ne, vaš sin nije super. Vaš sin je solidan jedan igrač koji može da napravi to i to, ali je put dugačak i može da bude. Možda je bolje bilo da se okrene, ne znam, Amerika, školovanje. E, to je sad što hoću da te pitam. Kad dođeš do tog momenta, pošto gubimo tu igrače iz juniorskih u seniorske, da li bi ti savjetao svom igraču ako ima priliku da ide na koleđ, ili bi ga savjetao da bira neku profi karijeru? Pa mislim da je to individualno od igrača do igrača, prvo ko je za šta spreman. Ne, mislim, ako nije super talentovan, da je baš ekstremno talentovan, nego onako prosečan neki to, igrač. Pa vidi, ti imaš klubove generalno gde ima prostora za igrače tog nekog, ja to stalno pričam, igrači ispod radara, koji vape za igračima koji će jednog dana biti vrhunski. Ja recimo stalno pričam igračima o, ne znam, Kaliniću, Joviću, Marku Simonoviću ili, ne znam, Lučiću, Milosavljeviću. To su igrači koji su u mlađim kategorijama nisu bili najbolji igrači. Ali recimo kroz neki svoj karakter oni su jednostavno došli do nekog nivoa da igraju, ne znam, vrhunsku košarku, da su to najbolji igrači Evrope, ne znam, Kalinić, Lučić i tako dalje. Pitanje karaktera, ali što se tiče Amerike, to si me pitao, ja sam apsolutno za, jer mislim da fali jedan period od 18. do 22. da igrači generalno nemaju gde da igraju. Znači, ovde kod nas u KLS-u, a ovako mogu da odu u Ameriku, završe fakultet, nauče jezik, imaju jedno novo iskustvo i onda se sa 22 vrate već sa nekim određenim iskustvom i onda mogu da probaju taj isti KLS koji su htjeli da probaju sa 18. A na kraju krajeva, do Zvezde ili Partizana, treba vremena, treba dosta vremena da prođe da bi ti došao. Ne, to je ono što malo bi da iskristališem i njima da olakšamo, da ne jure samo ovde, da ima neka priča i tamo preko bare, da ćeš dobiš neku diplomicu. Absolut. I da si posle... Na kraju krajeva imaš diplomu, ti si akademski građanin, vraćaš se ovde, vidjet ćeš nešto drugo. Znači, nije sve ovde u Beogradu, ne znam, u ovim klubovima, i kao, pa šta da radim, kao, ovi igraju KLS, gde ću ja? Pa ti idi u Ameriku, idi uči fakultet, vrati se, pa ćeš igrati kad dođe vreme i to je to. Apsolutno sam za. To je, samo opet ponavljam i ponavljaću non stop, karijera kratko traje, budite spremni, može i povreda da vas omete, možete završiti karijeru u 25. možete završiti u 38. ali posle karijere nećete znati gde udarate. Završite, edukujte se da ste spremni posle košarkaške karijere, da znate šta ćete i gde ćete. Davore, hvala ti na izdvojenom vremenu. Bilo je ovo priča bivšeg funkcionera, igrača, trenutnog agenta. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala tebi. To kad gledeš trenutno, čini mi se kao da ima rok trajanja. Ja imam neki utisak da ću s ovim baviti dugo, jer mi se baš dopada priča. Koliko sam, recimo, bio siguran dok sam bio u Zvezdi da neću raditi dugo, jer mi je baš onako bilo stresno i oduzimam mnogo energije. Ovde mi se samo neka energija pojavljuje i nadam se da će onako
dugi niz godina da radim, ili na kraju kraja imam mogućnost da budem u košarci, u onome što svi mi volimo, i stvarno mi je onako prava sreća. Na kraju krajeva omogućilo mi je, na primer, da odem pre dve godine na All Star, da se upoznam sa Adetokumpom, sa Stefom Karijem, koji su u našoj agenciji, ili ne znam ovde da budem sa, ne znam, Milutinovim ili Rudi Fernandezom, Printezisom. To su neke stvari koje su onako prilično jedno bogatstvo, a ja imam mogućnost da budem deo te priče, tako da nemoj trenutno vidi, evo onda ja želim da ti to dugo potre, dakle, hvala da bude uspešno, da vodite brigu o tim mladim igračima, da ih savjetujete, usmeravate, da, pošto iz mog iskustva znam da neki gledaju samo novac i procenat, ja malo želim da to da očistimo taj neki deo, da to bude zdrava jedna priča i da tim momcima omogućimo da se razvijaju. To nam je mila ideja i zato i pravimo neku razliku možda u odnosu na ostale. Hvala mnogo. Hvala tebi. Svako dobro.